Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info, ja sam Deša Tešanović. Naš današnji gost je gospodin dr. Miroljub Petrović, predsjednik Centra za prirodnjačke studije. Gospodine Petroviću, hvala što ste gost u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Koliko je zla srpskom narodu naneo Josip Broz Tito? Pa znate kako, ja ne gledam Josipa Broza kao nekoga koji je naneo zlo srpskom narodu, nego gledam one koji su dopustili da Josip Broz napravi to što je napravio. Dakle, Josip Broz je jedna klasična štetočina bio, kao što imate danas u kućama, u zgradama, pogotovo ovde u velikim gradovima imate da ljudi žive po ovim betonskim kavezima i onda imaju stalno bube u stanu. I onda, vi ako radite redovnu dezinsekciju, deratizaciju, onda nema buba. Međutim, mi smo imali jedan veliki problem u periodu između dva svjetska rata, da na naši preci nisu naučili lekciju i da se desilo da je Josip Broz uzjahao Srbiju i srpski narod pre svega, zahvaljujući nehigijeni, duhovnoj nehigijeni srpskog naroda. Ja trenutno čitam memoare patrijarha srpskog Gavrila Dožića, koji je bio patrijarh u vreme 27. marta 1941. godine. I ono što je vrlo zanimljivo jeste da je patrijarh Gavrilo Dožić ujutro 27. marta 1941. kad se desio državni udar, otvoreno podržavao i pozivao na suprotstavljanje knezu Pavlu, na rušenju vlasti, i to me jako podsjetilo na ono što se desilo 5. oktobra i u događajima pre 5. oktobra, kada je tadašnji patrijarh srpski Pavle takođe podržavao dosmanlijsku kliku i veoma doprineo da se desi 5. oktobar, nakon čega se desio jedna velika sramota, jedno veliko duhovno propadanje u Srbiji nakon 5. oktobra. Tako da, ja verujem da je Gavrilo Dožić patrijarh, isto koji patrijarh Pavle, da su oni to radili iz najboljih namera, ali očigledno da oni nisu bili dorasli tom trenutku. Sad će neko da kaže kako se usuđuje da kritikuje patrijarha jednog ili drugog. I to me mnogo podsjeća na one događaje u prvom veku, kada su sveštenici u Izraelu, koji su trebali da budu svetlost i vođe naroda, doprineli da Isus Hristos bude razapet. Ne bih želeo da kažem da je Slobodan Milošević i knez Pale, da su oni analogija Isusu Hristu, ali govorimo o jednom konceptu nepoštovanja vlasti. Za razliku od njih, današnji patrijarh Irinej, mislim da mnogo bolje razume situaciju u državi. I to što se desilo sa Josipom Brozom i ceo taj komunistički teror i genocid, pazite, nije to samo Josip Broz. Pre Josipa Broza su bile ustaše i nacisti koji su pobili veliki broj ljudi. Mi sad možemo da pričamo šta je bila veća šteta za vreme Prvog svjetskog rata, taj fizički genocid koji je sproveden nad srpskim narodom, ili duhovni genocid, i fizički naravno, ali pogotovo duhovni, nakon 45. godine za vreme Josipa Broza. Tako da ja ne okrivljujem ustaše za Jasenovac, ja ne okrivljujem Josipa Broza za to što je uradio, ja okrivljujem Srbe koji nisu vodili adekvatnu duhovnu higijenu i koji su dopustili da se desi Josip Broz, da se desi 5. oktobar. I mi živimo danas u jednom sličnom vremenu gde ljudi nisu spremni da preuzmu odgovornost, gde ljudi stalno kukaju da im je neko kriv, ne valja im žena, ne valja im država, ne valja im vlast, ne valjaju im roditelji, što mi nisi ostavio neke pare, kakvi ste to vi to roditelji, i tako dalje, i tako dalje. Naravno da muškarci nose svu odgovornost u ovom svetu i obaveza svakog oca je da svom sinu da znanje o nekom poslu, da ga obuči i da ga osposobi, ako on nije u stanju da ga obuči, da ga pošlje kod stručnjaka koji je sposoban da ga obuči za neki posao. Znači da svom sinu i svojim sinovima, dakle, da posao u ruke, privatan biznis, i da mu nađe ženu iz dobre familije, devojku iz dobre familije, da se ženi.
Nažalost, mnogi roditelji, ogromna većina očeva su nesposobni da tako nešto urade i onda je i onda imamo to da su deca nezadovoljna sa svojim roditeljima, jer dobro, deca traže neko nasledstvo, neke pare, što mi nisi ostavio neke pare. U stvari, to nezadovoljstvo je vezano za očeve koji nisu dali svojim sinovima posao ruke, a ćerke naučili da se udaju i da je najveća sreća biti majka i supruga. Danas ćete vi teško naći majku koja svoju ćerku uči da se uda, da je najveća sreća biti majka, imati puno dece, ali za to nisu krive majke, nego su krivi očevi, jer ti očevi, ti muškarci, kilavi, su se ženili sa lošim ženama, koje su onda postale majke, takve kakve su, da su muškarci, da su Srbi birali dobre žene i da su ovde uveli dobre zakone, odnosno da su primenjivali dobre zakone, zakone ne bi se desio ni Josip Broz, ne bi se desio ni ovo da mi kukamo tu bela kuga i tako dalje. To je neozbiljna kuknjava i to je ono što fali Srbima i to je jedna boljka koja fali ovom čovečanstvu. Mi nemate ljude, tako da Srbiji nedostaju ljudi, ozbiljni ljudi koji će da preuzmu odgovornost, već imate ljude koji samo kukaju, samo zvocaju, stavljaju mi neko kriv, međutim vidim da ove mlade generacije stasavaju, evo, Balkan Info, mladi ljudi, rade posao. Da li je za vas Gavrilo Princip heroj? Gavrilo Princip je za mene heroj, iako mi kada pričamo o srpskoj istoriji i borbi protiv zla, postoji teži i lakši put. Teži put je junaštvo, a lakši put je pamet. I stara srpska izreka kaže: junak pametnome konja vodi. Znači, mi možemo da ratujemo protiv neprijatelja, možemo da pružamo fizički otpor i tako dalje, a mnogo pametniji i bolji način da pobedimo naše neprijatelje je sa pameću, sa mudrošću. Znači, možemo mi da treniramo mišiće, da idemo da se rvemo sa lavom ili sa medvedom, ali ako smo pametni, možemo da iskoristimo znanje i veštine i tehnike da pobedimo neprijatelja na mudar i pametan način. I to je ono što sam ja pričao mnogim ljudima, mojim prijateljima koji se bave politikom i koji misle da će da poboljšaju stanje srpskog naroda ako sruše vlast u Crnoj Gori, ako sruše vlast u Srbiji. Ja kažem, najbolji način da mi osvojimo vlast, srpske patriote, odnosno da poboljšamo stanje u državi, jeste da ulažemo u porodicu, da nas ima puno, da svako ima po 10 dece. Pazite, u Izraelu religiozni Jevreji u proseku imaju 9 dece u porodici i oni kaže, pogledaj, mi živimo u jednom domaćinstvu 4 generacije. Deda, sin, unuk, pravunuk. Ima nas, kaže, u kući 30. Veliko domaćinstvo. Znači, nije to stan od 100 kvadrata. Znači, kuća, domaćinstvo koje ima nekoliko stanova gde ljudi žive. A kaže, pogledaj ove sekularce, oni živi njih dvoje ili jedan u velikoj kući, sam. A mi živimo u skromnom domaćinstvu, 30 ljudi. Kaže, mi ćemo da dođemo na vlast i da preuzmemo vlast u Izraelu vrlo jednostavno, tako što ćemo da radimo na natalitetu, na jačanje porodice i mi ćemo da budemo većina i mi ćemo da ih preglasamo u tom nepovoljnom demokratskom konceptu gde se svi oblici nemorala promovišu, ako mi ulažemo u dobre stvari. To sam ja pričao mojim prijateljima i rođacima koji se bave politikom, da ih sad ne imenujem, evo kao mog rođaka Marka Milačića iz Crne Gore. Razumete, međutim, u ljudskoj prirodi da se buni, da ide linijom težeg otpora, tako i Gavrilo Princip, njega je Bog upotrebio u oslobođenju srpskog naroda, ali to je bio teži put. Mi da smo radili pametnije, mogli smo da organizujemo da se naši neprijatelji između sebe poubijaju, da smo pametni, a mi da gledamo svoja posla, tako da jako je bitna ta izreka: junak pametnome konja vodi. Znači, onaj koji je na konju, on je vitez, on je vojvoda, a onaj koji dobro sa sabljom zna da se bije i tako dalje, on je manji od ovoga pametnoga. I on njemu vodi konja, on ide peške, a pametne. Tako da mi treba da ulažemo u pamet i to je ono što radio Sveti Sava. Otvaraju srpske škole gde se ljudi učili Svetome pismu, učili se da rade. To je ekstremno bitno i da
mi pameću pobeđujemo naše neprijatelje, jer mi tačno možemo da predvidimo sledeće korake naših neprijatelja, jer oni su hipnotisani, oni su demonizovani, oni, mi tačno znamo kako će oni da se ponašaju, oni se ponašaju kao narkomani i zahvaljujući tome što možemo da predvidimo kako će oni da se ponašaju, naši neprijatelji, i tako što znamo šta je put u zdravlje, u život, u napredak, ako čitamo sve to pismo, onda nije potrebno da idemo težim putem, da pravimo atentate, mi ćemo da uradimo posao da se naši neprijatelji između sebe, ako neće da se prizovu pameti i da pređu na našu stranu, oni će između sebe da se poubijaju. To je kao što imate na zapadu. Ne treba zapadu nikakvo bombardovanje i tako dalje. Oni sami sebe uništavaju i evo imate sad ovih dana seriju zemljotresa u Crnoj Gori. Ja sam pre nekoliko godina sanjao jedan san. Mnogi misle da sam ja čaknut i da samo nešto nije u redu što sam rekao šta sam sanjao. Sanjao sam strašan zemljotres u Crnoj Gori, tamo negde na primorju. I od onda, tu ima već nekoliko godina, izbegam da idem u Crnu Goru, pogotovo u primorje. Odem u ove severne delove kad ima neko gusarsko veče, tamo Pljevlja. Odem najdalje do Podgorice jedan dan i odmah brišem. Osjećam jednu nelagodnost da će tamo neko veliko zlo da se desi, pogotovo kada je ovde bio jedan vaš gost, ne znam ko je to bio, koji je pričao, a da, bio je Petar Čelik, i pričao je kako planiraju da to što su nekad radili u Monaku sa tim, sa tom trgovinom droge i tako dalje, da planiraju to da naprave u Crnoj Gori i da Crna Gora bude jedna važna tačka u svetskoj distribuciji droge. I sećam se jednog zaliva, zaboravio sam kako se zove tamo u Crnoj Gori, bio sam tamo pre nekih 15 godina, jedan moj bivši prijatelj me vodio, tu gde su trebali u to jednom zalivu da kupe neki stranci, tu da se napravi neki luksuzni hotele i tako dalje i tako dalje. I sad sam, ja nisam bio dugo u Crnoj Gori, pogotovo na primorju, i sad mi je prijatelj rekao da je jedan koji je bio dole, kaže da je tu napravljeno luksuz, da je to čudo šta je tu napravljeno. Tako da postoji onaj gore koji gleda i svaki pametan čovjek treba u jednačinu svog života da uključi i Boga i da čita sve to pismo i da vidi da ne ide to onako kako ljudi misle da će da se desi. Sjetimo se samo Aleksandra Makedonskog, Aleksandra Velikog, kako ga zovu, nije on uopšte veliki, on je bio mali, jezda je bio poreklom Srbin, i o tome piše i Marin Barleti, istoričar koji je pisao biografiju Skenderbega, pošto je Skenderbeg dobio ime po Aleksandru Makedonskom, njega su zvali Iskander, pa je po tome Iskanderu dobio Skenderbeg. Aleksandar Makedonski je bio jedan razbojnik Sileđija, koji kad je došao pred Persopolj, razumete, kad je video Persopolj, mi je rekao, on se oduševio kako je ono lep grad. I kaže, nije moguće da postoje gradovi koji su lepši od gradova u Grčkoj. Ruši, pali. On je spalio Persopolj. Bio je jedan Sileđija, isto 30, i tada su postojale kladionice, da li će Aleksandar Makedonski da proširi svoju teritoriju, svi bi za njega tipovali i ulagali novac. On je sa 30 godina odlučio da podigne čuveni grad Vavilon. On je došao u Vavilon, Vavilon je bio razoren, i u Bibliji imate proročanstvo koje je Bog rekao, jer Vavilon je bio najslavniji i najsjajniji grad u istoriji. I ali tu se radi o stravičan nemoral. I Vavilon je slika satanizma najvećega. Nije to ne Vavilon u vreme Nimroda, nego Vavilon za vreme Nabuhodonosora i njegovih očeva i sinova. I Bog je rekao da će taj sjajni grad, kome niko ne može da se suprostoji, to je bila najjača sila vavilonska, Bog je rekao da će taj Vavilon da bude tako uništen da tu više niko nikada neće živeti. I taj Vavilon je slika novog Vavilona koja se pravi, ovog satanističkog sveta, koji će takođe biti razoren na kraju istorije. I onda je Bog napravio okolnosti da su Persijanci bukvalno razorili taj Vavilon, da ne pričam sad istoriju tog grada Vavilona kako je bio razoren. U svakom slučaju, tu niko nije bio živio, tu je, on je potpuno razoren do temelja, tu su samo neke ruševine ostale. I Aleksandar Makedonski je čuo za slavnu istoriju Vavilona, to su, mislim, to i danas je priča o tom čuvenom Vavilonu, o visećim vrtovima koje je vavilonski car pravio svojoj ženi da joj razbije monotoniju, tako dalje. I on je došao, i došao Aleksandar Makedonski, i oni su mu rekli, pa ovde je bio nekada čuveni Vavilon, razumeš? Ali kaže, znaš šta, Aleksandre, Bog je rekao u Bibliji,
jevrejski bog, je rekao da tu više niko nikada neće živeti. To je biblijsko, to je Bog rekao, jevrejski bog. Šta? Kaže, sad ću ja da obnovim slavu, slavu Vavilona. I on krene da zida Vavilon. Pazite, a Bog je rekao, tu niko više neće živi. Arapi izbegavaju tamo da dođu. Oni idu okolo, kažu, to je ukleto mesto. A Arapi imaju mnogo više osjećaja za religiju nego ovi pagani, kako se zove, ovi Grci, ovi ti Grci, Rimljani i tako dalje. I on sa 30 godina kreće da zida grad Vavilon. I sad zamislite da su sad bile kladionice. Da li će Aleksandar da sazida Vavilon ili neće? Svi bi, to je bila kvota 1:1000 da će da sazida. Međutim, on je umro u Vavilonu, nikad ga nije sazidao sa 30 godina. I sad kad mi pričamo o Gavrilu Principu i tako nekim događajima, znate, kad se mi držimo Boga, onda i kad radimo ono što je Bog nama rekao da radimo, onda nam nisu nam potrebni nikakvi ustanci, možemo da radimo pametno i mudro i da imamo jaku državu i da imamo jake porodice, da budemo srećni, ali ključ je u stvaranju dobrih ljudi, a time se danas skoro niko ne bavi i zato imamo propast i u isto vreme imamo kuknjavu nezadovoljnih ljudi kojima je neko drugi kriv zato što su oni izabrali loš put, a ključ uspeha je preuzimanje odgovornosti za svoj život. Doktore Miroljube, koga vi više cenite, Obrenovića ili Karađorđevića? Pa, znate šta, ne bi se ja bavio ocenjivanjem ni jednih ni drugih. Mislim da je Bog upotrebio jedne i druge, zato što ja smatram da Bog postavlja svaku vlast i da je Bog u određenom trenutku upotrebio Obrenoviće, posle toga je upotrebio Karađorđeviće. A kako gledate na inicijativu da se Apisu podigne spomenik u Beogradu? Pa, znate šta, ja sam za to da se umesto podizanja spomenika da se otvaraju srpske škole, razumete? Može da bude neka srpska škola koja će se zvati Dragutin Dimitrijević Apis, gde će ljudi da uče veštine koje je imao Apis, vezano za neke borlačke veštine, za neke tajna službe, za ovo, za ono. U tom smislu, za mene je svako dizanje tih spomenika bacanje para. Naši najveći spomenici su naša deca, naši prijatelji, naši ljudi. Treba ulagati u ljude, u stvaranje novih sposobnih ljudi. Apis je bio sposoban po mnogim pitanjima. Tako da nisam ja nisam pristalica takvih aktivnosti, ne znam, spomenike. Naš najveći uzor treba da bude Isus Hristos i u svim školama bi trebalo da bude obavezan predmet, odnosno to bi trebalo kod roditelja da bude, ne možete vi to u ovim ateističkim školama dovedete, ali roditelji bi trebalo da se opismenjuju i da čitaju Sveto pismo i da svoju decu uče u skladu sa tim i da otvaramo srpske škole. Mi nemamo srpske škole, ono što je Sveti Sava otvarao, mi nemamo nijednu srpsku školu. I to je tragedija, a sada mi dižemo spomenik i da veličamo, razumete, smrtne ljude, mi treba da veličamo Boga, razumete, i da težimo da budemo kao što je On, kao što je Isus Hristos, On nam je dao primer kako da živimo, imamo u Svetom pismu, to je ono za što se ja zalažem. Lako je zidati spomenike i praviti ovakve zgradurine, kao što ovde vidite u pozadini nekog svetskog ili evropskog grada, ne znam koji je ovo grad. Najteže je stvoriti dobrog čoveka. Ako hoćemo da budemo srećni, treba da imamo dobre ljude i treba ulagati u ljude. Da li je ključna greška bila što je Aleksandar Karađorđević napravio Jugoslaviju 1918? Pa nije Aleksandar Karađorđević pravio Jugoslaviju, on je bio samo izvođač radova, to su radile velike sile, isto kao što su velike sile krojile Bosnu i Hercegovinu na Republiku Srpsku i BiH federaciju, kao što su velike sile kreirale i drugu Jugoslaviju, kao što su velike sile dovele na vlast Josipa Broza, ali su im Srbi to omogućili. Znači, Srbi su omogućili da se desi Josip Broza. Kako sad sa istorijske distance gledate na Slobodana Miloševića? Slobodan Milošević je u tom trenutku bio najbolji. Znači, da su Srbi bili pametni, kao što nisu, oni su trebali da pomognu Slobodanu Miloševiću da bude još bolji. Svojim radom, svojom kreativnošću, a ne da ga ruše. Ali ljudi koji su tada rušili Slobodana Miloševića, oni nisu imali svest da vide da će ovi koji budu došli biti
mnogo gori od Miloševića. Milošević ima svoje mane. Niko ne kaže da Milošević nije imao mane. Ali Milošević je bio patrioto i trebalo je pomoći Miloševiću da bude još bolji. Isto tako, ja smatram da sadašnju vlast trebaju pomoći da bude bolja, a ne da je rušimo. Jer šta je alternativa ovoj vlasti? Alternativa ovoj vlasti je vraćanje na 5. oktober, na crnu pogibiju. Ako ljudi ne znaju šta je 5. oktober i šta je dosmanlijski teror, onda, mislim, su stvarno slepci. Ja ne razumem, ja mogu da razumem da neko ne zna ko je Josip Broz i šta su radili komunisti. Jer je to bilo, da kažemo, pre par decenija. Ali ovo je do juče. Tako da, ja smatram da mi ne treba se bavimo time ko je vlast, nego da pokušamo tu vlast da unapredimo. Osim ako je na vlasti neko ko je kao Ante Pavelić, kao što je Ali Izetbegović ili Bakir Izetbegović, koji idu da unište srpski narod, onda moramo da pružamo otpor. Fizički i svaki drugi. Ali ja i za vreme dosmanlijskog režima, oni su terorisali, ali je moglo da se funkcioniše. I taj dosmanlijski režim je bio truo i zato se raspao. Tako da, moje mišljenje je da mi treba da preuzmemo odgovornost, ne da se mi bavimo rušenjem ovoga ili onoga, nego da koristimo mogućnosti koje imamo i da čitamo Sveto pismo. Ako se ne budemo bavili Svetim pismom, onda ćemo stalno da se bavimo kao neki politički analitičari, da se bavimo Karađorđevićima, da se bavimo Obrenovićima. Karađorđević je završio karijeru, jedno ako se ne pojavi neki novi Karađorđević. Ovaj aktuelni Karađorđević Aleksandar, mislim... Komentarišete ideju vraćanja monarhije u Srbiju? Pa gledajte, ko da bude monarh? Da bude monarh čovek koji pozdravlja hapšenje Ratka Mladića. Moraz? Pa, mislim, ja njega uopšte ne smatram, ne računam ga u ljude. A kamo li u Srbe? Sin čoveka koji je pozvao da vojska u otadžbini stane pod zastavu Josipa Broza i pretio sankcijom i nazivaju ih svakim ako ne snupa. To su izdajnici prvog reda. Znači, oni su precrtani. Ja ne znam sad ovi njegovi sinovi od ovog predstavnog naslika, ja nisam vidio da su oni nešto eksponirali kao neke patriote. Pa, nekog se kaže da je homoseksualac za jednog od njega. Ja ne znam, ja se ne bavim njihovim lošim stvarima. Ja nisam primetio, ja se bavim da li kod čoveka ima nešto pozitivno. Ja nisam primetio da njegovi sinovi su se nešto eksponirali kao neke patriote, da rade neki pametan posao. Karađorđevići imaju veliki uticaj, njih finansira država, država odvaja neke pare za njih i tamo za onaj Beli dvor gde oni tamo žive, razumete, i baškare se. Mislim, razumete, to je, oni treba svojim primjerom da pokažu i da budu videlo, razumete, ali to je peta liga, mislim, njima se baviti. Ali znate, ljudi koji nemaju teološko znanje, ljudi koji nemaju znanja o životu, o higijeni, o istoriji, pogotovo o istoriji, kako kaže Orvel, ko kontroliše prošlost, taj kontroliše i sadašnjost i budućnost. Oni misle ako promene frizuru, da će im biti bolje. Oni misle ako promene auto, da će im biti bolje. Ako promene ženu, da će im biti bolje. Ako promene, sad, mi smo, ne znam, sad neka parlamentarna demokratija, sad ako pređemo u monarhiju, bit će nam bolje. Znači, sve neko šminkanje s polja, i bit će nam bolje. Aj sad monarhija, sad ćemo monarhistički pokret. Ne, prijatelju, treba se menjaš iznutra. Znači, mi treba da se iznutra menjamo, a ne da mi menjamo s polja. Kad se mi iznutra promenimo, onda ćemo imati svetlost šta mi s polja možemo da uradimo. A mi najviše s polja možemo da uradimo svojim životom. Evo, na primjer, Balkan Info radi posao, eksponira se sa dobrim rezultatima i onda dolaze druge televizije i kažu, ej, jel možemo da reemitujemo vaš program? Ej, može vaš voditelj da dođe da radi našoj televiziji? Znači, hajde da se mi eksponiramo svojim radom, da se ne bavimo kritizerstvom, nego da se bavimo pozitivnim stvarima, da se bavimo onim stvarima koje su pozitivne u našem društvu, a ne kao ovi tabloidni mediji koji samo objavljuju najgadnije, ovaj ovoga ubio, ovaj zaklon. Nema ništa pozitivno da se priča. I onda kad se mi eksponiramo i kad radimo pozitivne stvari i promovišemo dobre stvari, onda će i ljudi oko nas da pozitivno razmišljaju. Jedan poznati zakon kaže u šta gledaš, u to se pretvaraš. Tako da hajde da mi emitujemo pozitivnu energiju i pozitivne informacije. Kako vi gledate na teorije zavere o iluminatima? Pa znate šta, postoje tajna društva koja vlade ovim svetom. Znači, nema tu šta mi da pričamo, ali ta tajna društva koja vlade ovim svetom i koja su duboko u kultizmu, ona mogu da egzistiraju zato što su ljudi to izabrali. Ljudi hoće zlo. Ljudi hoće reality. Ljudi hoće pornografiju. Kako izgleda simbolika na novčanici od jednog dolara sa piramidom? Pa dobro, to su njihovi okultni simboli koji se koriste vekovima. To mene ne zanima, se ja bavim ko je,
kakve simbole koriste, ne znam, tajna društva ova ili tajna društva ona ili ova organizacija, to je puno okultizma. To mene, mi ne treba time da se bavimo. Ono što je bitno, da ta tajna društva, one funkcionišu zato što ljudi to hoće. Znači, ljudi to hoće i zato, znači, ljudi hoće drogu, ljudi hoće destrukciju i Bog dopušta da... Da li ste gledali neke od videa snimaka David Icke, kako komentariše njegove teorije o reptilijancima? Pa to su, to je teorija koja ima svoje istorijsko poreklo, jer u Svetom pismu tamo kada se govori o propasti prepotopnog sveta, kaže se sinovi Boži su se ženili sa ćerima čovečim. I nastala je propast porodice, odnosno degradacija čovečanstva. Znači, Boži narod, sinovi Boži, su se ženili sa ćerima čovečim. A ko su bili Božina? Ko je bio Boži narod? Boži narod su bili oni koji su bili na strani Boga, koji su živjeli po Božjem zakonu. Znači, sinovi Boži, moralni ljudi, su se ženili sa ćerima čovečim, ne sa Božim ćerima. Znači, sa pagankama, i to ti imaš danas i u Srbiji. Znači, Boži narod, potomci čuvenih Ilira, potomci čuvenih vitezova sa Krusa, sa Mojkovca i tako dalje, žene se sa pagankama, ovim evropljankama, i one su im, kaže, rađale decu. Kakvu decu? Debile, evropljane, narkomane, uličare i tako dalje. I propast države, to imaš ti danas. Tako je propao ovaj prepotopni svet. Međutim, šta su pagani napravili priču? I to je priča koja postoji u svim ovim civilizacijama u svetu. Ti imaš priča kao vanzemaljci, sinovi Boži. Vanzemaljci, demoni, su imali odnos sa ženama i oni su rađali neke bića, razumeš, i tako dalje. Između ostalog, to su neka čudovišta, neki reptili, polu ljudi, polu životinje, i to su oni, one kipovi koji se prave širom svetu. U stvari, to su prikazivanja demona. I onda se razvila ta priča kako su ti vanzemaljci, odnosno ti demoni, imali odnose sa ženama i rađali su se tako čudo. Tako da su ovo polu reptili, polu... To su lovačke priče, to su budalaštine. Vi imate da se demoni prikazuju ljudima na različite načine. I u obliku reptila, i na razne druge načine. A to da postoje reptili na zemlji koji funkcionišu, ne znam, u ljudskom obliču, to su nebuloze, tako da taj David Icke, onda je neki pametan, ne bi njemu davali toliki prostor u medijima. Nego on priča gluposti, zamlaćuje narod sa nebulozama i mnogi se na to pecaju. Zašto? Pa zato što nemaju duhovni imuni sistem. Znači da su ono Anunaki koji se pomenju u sumerskim mitovima u stvari demoni? Vidite, postoje U mitologijama postoje pojavljivanje, spominju se divovi. Znači, ljudi su nekada zaista bili krupni. Spominju se demoni, oni ih nazivaju bogovima. Spominju se razna bića. Kada čitate sve to pismo, vi tačno možete da vidite u tim mitološkim spisima o čemu ti pagani pričaju. Vi kad čitate epo Gilgamešu, izveštaj o potopu, i vi kad ga uporedite sa biblijskim izveštajom, onda tačno možete da vidite o čemu se tu radi. Vi kad čitate Ilijadu i Odiseju, to je plagijat Svetog pisma. Ali čekajte, gospodine Petroviću, zar nije Ilijada i Odiseja nastala pre Svetog pisma? Pa gledajte, kad je nastala Ilijada i Odiseja? U kom veku? Kako pre Svetog pisma? Ako je za nas Sveto pismo samo Novi Zavet, onda je nastala pre. Pa Sveto pismo je počelo da se piše pre 3.500 godina, u vreme Mojsija. A pre nego što je Mojsija zapisao, postojalo je usmeno predanje. Tako da sve ove legende koje vi imate, to je sve iskopirano iz te drevne istorije koja se prenosila oralno, a pre 3.500 godina, kad je osnovana država Izrael, za vreme Isusa Navina, Mojsijevog naslednika, tad je to zapisano. Tako da sve ove priče koje vi imate, koje postoje, to je sve kopija, opis tih drevnih događaja, ali jedini autentičan istorijski događaj o tim drevnim događajima je Sveto pismo. Iako vi kad pogledate sve te istorijske spise, svi oni su slični. I tu nema velike razlike. Samo što oni neke stvari objašnjavaju na paganski način, govore o nekim bogovima, spominju demone kao bogove, imaju... Koja je istorijska pozadina potopa? Šta se u stvari desilo? Da li je moguće da Crno more, recimo, povećalo svoj nivo tako što je Bosfor? Pa nije Crno more, nije postojalo na prepotopnoj zemlji, znači postojala je prepotopna zemlja gde su živjeli ljudi. I za vreme potopa, znači 40 dana i 40 noći je padala kiša sa neba i voda ispod zemlje je izbijala na površinu. I to su bili veliki tektonski pokreti, znači veliki zemljotresi, voda se
kretala. Vi kad pogledate današnje sedimentne slojeve, znači ovu zemlju po kojoj mi hodamo, slojeve od kojih su izgrađene planine, to su ogromna većina, skoro svi ti slojevi su takozvani turbiditni slojevi. Turbiditni sloj je kad ispod okeana udari zemljotres i onda se pokrene sediment. Taj sediment koji je na okeanskom dnu, on se pokrene pod uticajem zemljotresa i taj sediment ide i sve ispred sebe zatrpava. Znači, sav živi svet, ribe, ove morske organizme, biljke na dnu okeana i tako dalje i tako dalje. Naprimjer, kad se desio jedan poznati, jedan zemljotres kad se desio, tamo sredinom, u stvari tamo s početka 20. veka, prekinut je transatlantski kabel između Amerike i Evrope. Koliko je sud? I vi kad pogledate strukture sedimentnih stena na planeti Zemlje, vidite da su to turbiditni slojevi. Znači, to velika voda je pala iz dubina i od ozgo, veliki zemljotresi, taj sediment je zatrpavao sve pred sobom i zato mi imamo, gde god uzmemo da kopamo fosile. I šta je, i sada, to je sve bilo pokriveno posle 40 dana i 40 noći tog uništenja. Sve je bilo pokriveno vodom. Cela planeta je bila pokrivena vodom. I 150 dana. Znači 40 dana uništenje, 150 dana mirovanje, sve pod vodom. I onda je Bog delovao da su postali tektonski pokreti. Znači planine su se izdizale, a okeanski baseni su se izdubljivali. I vi kad bismo danas sad nivelisali planetu Zemlje, ona bi bila 2,44 km pod vodom. Znači, vidimo da imamo ogromnu vodu na planeti Zemlji, koja je nastala za vreme potopa. I sada je, posle potopa, bio jedan kontinent na kome su se izdizale planine polako, izdubljivali su se okeanski baseni, znači bio je jedan kontinent. I potop je sve zajedno, znači kada su ušli u Noevu barku, Noe i njegovi sinovi i njegove snaje i njegova žena, njih osmoro, i po par od svih kopnenih životinja, znači vodeni organizmi nisu ulazili, po par od svih osnovnih tipova, znači bio je osnovni tip konja, pasa, mačaka, koji su u početku stvoreni, znači nisu ulazile sve vrste, od kojih će kasnije ukrštene danas u sve današnje vrste. Oni su izašli posle godinu dana, kad se sav ovaj potop desio, na taj jedan kontinent gde su bili formirani planine, okeanski baseni. I tu su se oni umnožili u periodu od oko 100 godina. Nakon 100 godina, za vreme faleka, to piše u Bibliji, razdvojili su se kontinenti polako i nastali su ovi današnji kontinenti ovako razdvojeni od tog jednog kontinenta. I zato mi imamo, na primjer, u Australiji te placentalne sisare koji ne mogu da žive sa marsupijalnim sisarima. I to se razdvojilo posle potopa. Tako da, odnosno 100 godina nakon potopa za vreme faleka, jer samo ime falek, palak, znači razdvojiti, ploviti. Tako da, sve ove planine koje danas vidimo su nastale u tom periodu nakon potopa, na tom, kada je Bog izdigao te kontinente, i to vidimo, to geologija nedvosmisleno potvrđuje, ja sam zato i studirao geologiju da bi proverio verodostojnost Svetog pisma, tako da je tako nastao ovaj današnji reljef koji danas imamo i sve ovo što danas možemo da posmatramo na planeti Zemlji. A da li je postoji kontinent Lemurija o kojima mnogi govore? Pa, to su verovatno sve te legende o Lemuriji, o Atlantidi i tako dalje, su legende o tom prvom kontinentu koji je postojao nakon potopa, samo što razne paganski narodi i razne legende taj kontinent nazivaju različitim imenima. Kako gledate na staru slovensku pagansku religiju? Pa gledajte, Srbi u početku nisu bili pagani, Srbi su semiti, jer samo ime... A zar nismo poštovali Peruna, poštovali... Ali kada? Znači, u periodu od kad su se Srbi odvojili od jednog Boga, Srbi su, kako su otpadali od Boga, oni su obožavali razna paganska božanstva. Onda su se... I mnogi paganski elementi su ušli u srpsku tradiciju. Ali mi kad pogledamo izvornu srpsku religiju. Kad pogledamo tih ostataka, ima jako puno u srpskoj tradiciji i u srpskoj arheologiji, istoriji. Evo, pogledajte, na primer, Vinčansko pismo. Vinčansko pismo vam je pismo kojim je pisao Mojsije, paleohebrejsko pismo, koje govori o tome kojim jezikom su Srbi nekada pisali. Kad pogledate, na primer, stari srpski kalendar, to nije ni gregorijanski, ni julijanski, stari srpski kalendar ima 13 meseci, 12 ili 13. To ima samo biblijski kalendar, stari semitski kalendar. To je kalendar koji danas koriste Jevreji. I to ukazuje da su Srbi nekada bili, što istorija pokazuje, semiti, od semitskog plemena Iliri,
Znači, ilirsko pleme u okviru semitskog plemena. I oni su koristili, i oni su bili monoteisti. Međutim, kasnije su, kako su otpadali od Boga i kako je srpska država i srpski narod propadao i cepao se na razne države, Poljska, Češka, Rusija, ovo ono, to je sve srpsko tkivo, poreklo, mi to možemo genetski da potvrdimo. Oni su prihvatali razna božanstva, ali nisu ta paganska božanstva ishodišno božanstva, pa su se Srbi hristijanizovali. Ne, Srbi su u početku bili monoteisti, oni su bili semiti. Srbe su prihvatali kao sveštenike gde god su dolazili. Istorija to govori, ta drevna srpska istorija. Tako da, ta paganska istorija Srba, to nije izvorna srpska, to je zastranjivanje Srba sa izvornog puta na kom su Srbi nekada bili. Kako komentarište na prisustvo nekog ekvivalenta Svetog Trojstva u staroj srpskoj paganskoj veri? To je sve to, odakle njima takva uopšte ideja? Jedino iz Biblije, iz biblijske tradicije. Znači, nema druge, odakle su mogli takvu ideju da ima? I nemate vi to samo u srpskoj tradiciji, to imate u tradicijama svih zemalja na svetu, priču o trojstvu. Kako objasniti taj arhetip trojstva, taj prisustvo toga? Vidite, kada mi se bavimo pitanjem ko je Bog, kako mi možemo da znamo ko je Bog? Mi možemo samo znamo ako on to nama kaže, ako nama otkrije. Kako je to biće Bog? Razumete? I vi imate u Svetom pismu opis kako Bog sebe opisuje. U onoj meri u kojoj ljudski um to može da shvati. Vi na samom početku Biblije imate gde piše Berešit bara Elohim. Tu doslovno piše u prevodu. U početku stvori bogovi nebo i zemlju. Stvori bogovi. Znači imate glagol u jednini, bara. Posle glagola u jednini treba da ide imenica u jednini. Razumete? A imate imenicu u množini. Trebalo bi da piše Barim Elohim, on kaže, ili Baru Elohim u prošlom vremenu. Znači imate glagol u jednini i imenicu u množini. Znači vi odmah vidite da je jedan bog, pošto je glagol u jednini, Bara, Elohim. Odmah vidite da je množina, ali ne vidi se kolika je množina, koliko ih ima. Znači nije dual, jer u starom srpskom jeziku ili biblijskom jeziku imate dual. Naprimer, Šamajin, imate, može da se kaže, imate jedninu, jedan, imate za dva drugu imenicu i za više od dva, treću imenicu. I sad, imate Šamajin, u početku stvori Bog, ako hoćete doslovan prevod, Berešit bara Elohim et hašamajim ve et haaretz. Kaže ovako. U početku stvori bogovi dva neba i zemlju. Tako doslovno piše u prevodu. Ali niko se ne bavio i originalnim srpskim tekstom Biblije. I sada, vi vidite da tu ima više bogova. Odnosno da je jedan bog koji ima u sebi više lica. Više dimenzije. Znači, to je biće koji ima u sebi više lica. Tako on sebe opisuje. I onda vi kasnije kad čitate, na primjer, Božje ime koje mnogi Jevreji danas ne izgovaraju Jud-He, Vav-He, ili Jahve, ili Jehova, kako neko čita. To je Božje ime. Jud-He, Vav-He. Vi imate, na primjer, kad se uništava Sodom i Gomor. Pazite, Isus dolazi pred Avrama. I on, Avram njemu kaže, odmah ga prepoznu. I on njemu se obraća sa Jahve. I on dolazi sa dvojicom anđela. Da uništi Sodom i Gomor. Ali neće da uništi Sodom i Gomor dok prvo ne priča sa Avramom. I to je istorija, ona na kraju istorije, kad Bog bude vaskrso pravedne, ove nepravedne neće da vaskrsne, nego ima period 1000 godina. Izvoli, pitaj, bato, šta god te interesuje. Gospode, zašto ovde nemamo komšije autolimara Pere? Evo ti njegov život. Znači, Bog neće da uništi nepravedne dok prvo svi spašeni ne vide istoriju bilo kog čoveka. Bog dolazi, pazite, Bog, Jahve, dolazi pred Avrama i kaže, došao sam da uništim Sodom i Gomor. Kaže Avram, nemoj gospode, pa možda ima 50 pravednih. Kaže, neću ako ima 50. Možda ima 30, neću. Možda ima 10, neću, kaže, zbog 10. I sad pazite, kad Bog uništava Sodom i Gomor, kaže tekst, pusti Jahve od Jahvea sa neba. Znači, imate Jahve na zemlji, Jahve na nebu, dvojica Jahvea. Pa čekajte, ako Jahve je jedan Bog, to je ono sa ovima koji ne priznaju trojstvo. Imate biblijski tekst, ali oni ne čeće da čitaju Sveto pismo. I vi imate, znači, sin na zemlji, Isus Hristos, koji je Jahve, koji je Bog, spušta vatru sa neba, od Jahvea, od oca, na Sodom i Gomor. Dvojica Jahvea. Znači imate, onda se vi imate na treći, imate takih stihova ima puno u Bibliji. Onda imate, gde se za Svetog Duha kaže da je Jahve.
da je Bog. Razumete, nije ovo to neka energija. To je, kaže Sveti Duh, Bog se moli uzdisanjem neiskazanim. Znači, on se moli, to je ličnost, Sveti Duh. Ali mi koristimo, u našem, u ljudskom jeziku koristimo antropomorfizme. Znači, mi koristimo reči koje, kojim opisujemo nebesku realnost da nama to bude bliže. Pa kažemo Otac, Sin i Sveti Duh. Nije on Otac Otcu da je on njega, da ovaj nastao u nekom periodu. I Otac i Sin i Sveti Duh postoje od večnosti. I sad vi imate jednu analogiju za trojstvo, da bismo mogli da razumemo božansku ličnost. Jel vidite? Mi smo stvoreni po Božjem obličju. Kao što pisac po svom obličju, analogija, po svom obličju piše knjigu. Vi kad čitate Ivu Andrić na Drini Ćuprija, vi kad čitate na Drini Ćuprija, vi vidite mnoge karakterne osobine Ive Andrića. Ali pazite, jedno je pisac, a drugo je knjiga. Pisac ima bubrege, srce, pluća, a knjiga ima stranice, slova, korice i tako dalje. Tako isto stvorac i stvorenje. Stvorenje ima, čovjek ima srce, bubrege, pluća. Kakav je tvorac? Mi ne znamo. Mi znamo da se on nama otkriva kao biće koje ima tri dimenzije. I sad, pazite, imate jednu jako dobru analogiju u nauci. Vi imate, kad govorite o kosmosu, postoji kosmos prostora, kosmos materije i kosmos vremena. Pazite, ali to su tri kosmosa koje čine jedan kosmos. Znači, kosmos prostora. To je analogija za Boga Oca, koji je svuda prisutan. Kosmos materije, to je ono što možemo da vidimo. Isus Hristos, Bog koga možemo da vidimo. I kosmos vremena. I sada kada mi govorimo o trojstvu, tu nema sabiranja. Tri, jedan Bog, drugi Bog, treći Bog, jedan plus jedan, tri. Ne, tu imate množenje. Kao što imate prostoriju. Visina, širina, dužina. Jedan puta jedan puta jedan. Znači, kod Boga se množi. Jedan puta jedan puta jedan, jednako je jedan, jedan Bog. To je matematika razumevanja božanske ličnosti. Tako da, mi o Bogu možemo da znamo onoliko koliko nama se otkrije, a ovo što ljudi filozofiraju i pričaju gluposti, to nema veze sa logikom ni sa naukom. Znači, Biblija je naučno verodostojna. Bibliji ne fali ni jedno slovo. I to je temelj. Svi koji hoće da osporavaju Sveto pismo, neka čitaju kumranske spise, nek pogledaju najveće otkriće arheološke istorije, koje je potvrdilo da Svetom pismu ne fali ni jedno slovo. Ali oni koji neće da se drže Svetoga pisma, to su isti oni koji neće da se drže higijene, nego oni imaju neke svoje fikse. Kako je vaš stav što se tiče gnostičkih spisa iz... Oni nisu deo kanona Biblije. Poput ovih spisa iz Mrtvog mora i slično. Pa ima tu u spisima kod Mrtvog mora, pored biblijskih kopija, ima tu mnoge druge spise koji mogu da se koriste kao istorijski dokumenti, ništa više. Ali ne možemo da ih koristimo kao teološke dokumente. Vi, na primjer, imate u katoličkoj Bibliji, oni su ubacili u katoličku Bibliju neke knjige da bi opravdali neka svoja učenja. Kao što su knjige o Makabejcima, 13. i 14. poglavlje knjige proroka Danila, pa jeste prorok Danilo, on neki mač, on spašava Suzanu. Imate, Danilo spašava Suzanu. To neke nebuloze, pa ne znam, knjiga o Tobi i tako dalje. To je ubačeno. Pa jeste, te knjige nisu pisane na drevnom srpskom jeziku, na biblijskom jeziku ili današnjem hebrejskom, nego su pisani na grčkom. Ne mogu grčki spisi da budu deo kanona Biblije. Ne može. Jer je Biblija pisana na hebrejskom, kraj priče. Tako da, stvari su u teoriji vrlo jednostavne, ali ljudi neće istinu, jer su ljudi od malih nogu učeni naopak. A kako gledate na apokrifna evanđelja? Isto to, nema nikakvo... Oni imaju neku istorijsku vrednost, ali oni nemaju teološku vrednost, nemaju religijsku vrednost. Oni ne mogu da budu nama vodič za naš život. Jer vi kad pogledate ova evanđelja četiri koje imamo, ona su potpuno kompatibilna sa prethodnim delom Biblije. Neki to zovu Stari zavet, Novi zavet. To je katolička crkva, jedan Markarijan se zove, jedan razbojnik koji je bio veliki antisemita i onda je on uveo tu priču Stari i Novi zavet. Ne postoji Stari i Novi zavet. Postoji prvi deo Biblije i drugi deo Biblije. Prvi deo Biblije se zove Tanah, skraćenica od Tora Nevim Ketuvim. Tora je učenje ili zakon. Nevim su proroci, Ketuvim su proročke, su knjige mudrosti. To je prvi deo Biblije. Imate drugi deo Biblije, evanđelja i dela apostolska. I naravno, kad kažem dela apostolska, mislim i na otkrivenje. To su dva dela Biblije. I mi možemo, i postoji jedna sjajna knjiga na internetu, na primjer, koja se bavi tim drugim delom Biblije. Zove se Jevrejski Ješu ili Grčki Isus. Gde mi možemo da vidimo da je ceo Novi Zavet pisan na hebrejskom jeziku, da su ga pisali Jevreji. Mi danas koristimo Novi Zavet na grčkom. Taj drugi deo Biblije, on je pisan na hebrejskom. Imate tu knjigu ko hoće da pogleda Jevrejski Ješu ili Grčki Isus,
jer je pronađeno Evanđelje po Matiju iz 14. veka na hebrejskom jeziku, gde se tačno vidimo objašnjenje, uradio jedan poznati stručnjak za hebrejski jezik, Nehemija Gordon, mi smo tu knjigu preveli i objavili u Srbiji. Tako da, za sve imamo odgovore, jasne odgovore koje nam je Bog dao, naravno đavo pokušava preko svojih ljudi, koji uglavnom nesvesno rade to što rade, da pomuti istinu, da promoviše laž, i mi smo zapljusniti tim lažima. Najpopularnija laž koja se danas promoviše je, i koja se sada agresivno promoviše, sad je na vrhuncu, to je ova stravična laž o navodnoj opasnosti koja preti Srbiji zbog nevakcinisanja. Evo, nedavno su objavili da su dvoje ljudi, jedan odrastao čovek, da je preminuo jer nije primio vakcinu, jedno dete od 2 godine, pazite, ovaj što je odrastao, što je nije primio vakcinu, to je jedan Rom iz nehigijenskog naselja. I on je umro, pazite, od čega on umro, to niko ne zna. Da, koliko on ima godina, ne zna se, neki novinari kažu 20, neki kažu 30. Uopšte nema nikih podataka da li on vakcinisan ili nije. Pazite, živi u nehigijenskom naselju, njegove 2 ćerke su takođe bolesne. Oni njega navode, on je umro od nehigijene, oni njega navode kao primer da nije primio male boginje, da je umro zbog toga što nije bio vakcinisan, i navode primer deteta od 2 godine, koje je rođeno mesec i po dana pre vremena, koje u periodu svog života od 2 godine 6 puta teško bolovalo od pluća, znači nema veze sa vakcinacijom. I oni navode takve primere. I oni tako osporavaju Sveto pismo, iznose laži preko svojih full napucanih medija, ali znate, kap istine je jača od okeana laži. Tako da to što oni pokušavaju da ospore Sveto pismo, da osporavaju Boži koncept sa tim nekim reptilima, David Icke i tim Mickey Mouse pričama, tih priča imate koliko hoćete. To bi mogli 3 dana da pričamo kako đavo zatrpava ljude sa lažima, ali ko je pametan, ima Sveto pismo i sve možda... Da li verujete u globalno zagrevanje? Naravno, to postoji, to možemo... Evo, pogledajte kakva je danas temperatura u Srbiji. Evo on dokaz za globalno zagrevanje. Mi smo objavili jednu knjigu koja se zove, od Toma Hartmana, zove se Posljednji dani planete Zemlje. Tu možete da vidite. Vi tačno možete da pratite. Vi tačno možete da pratite prosječnu temperaturu na planeti Zemlje i da vidite da postoji globalno zagrevanje. Vi ako znate osnove iz fizike, vidite, planeta Zemlja ima jedan jorgan oko sebe u atmosferi koji se zove... Taj jorgan je jedan tanak sloj ugljen dioksida. I onda kad sunčevi zraci dolaze sa sunca, oni se delimično upijaju na površini planete Zemlje, delimično se odbijaju i nailaze na ovaj jorgan, na ovaj sloj ugljen dioksida. Jedan deo tih sunčevih zraka se prođe, a jedan deo se odbije i dodatno zagreva Zemlju. Međutim, kada vi emitujete velike količine ugljen dioksida u atmosferu, onda se taj sloj ugljen dioksida postaje deblji. Imate deblji jorgan, to je kao kad spavate pa se pokrijete u sred leta sa jorganom. Bude vam vrućina. I sad, pošto imate veći sloj ugljen dioksida, ovi sunčevi zraci koji se odbijaju, oni teže prolaze kroz to. I manji deo prolazi, a veći deo se odbija. Imate dodatno zagrevanje planete Zemlje. I sad vi kad samo dodajete na severni i južni pol, da pogledate, to se lednici otopljavaju, to je čudo šta se radi. Vi imate da vrste izumiru. Vi imate pojavu malaričnih komaraca u Americi. Imate sad i u Crnoj Gori. Zašto? Jer ti malarični komaraci, oni žive na severu Afrike. I sad, pošto je klima toplija, njima tu više ne odgovara, tu im je prevruće. I oni se migriraju prema severu, gde je klima koja njima odgovara, to se zove u biologiji izbor staništa. I oni sad dolaze lepo u Ameriku, evo ih u Los Angelesu, evo ih na obali Crne Gore. Znači, i vi imate milion dokaza da postoji globalno zagrevanje, i onda se pojave neki dijabolici koji pričaju, ma to je prevara, to je farsa. Pogledajte vi kakvu su kampanju napravili da je Zemlja ravna ploča. Ne postoji glupost koju oni neće moći da... A da li vi verujete da je Zemlja ravna ploča? To su nebuloze, molim. Pa nema ni jednog... To samo neko ko nema elementarne znanje iz fizike može o tome da priča. Pa pogledajte samo, vi imate pomračenje sunca. Molim vas. Imate pomračenje sunca gde možete da vidite, a razumete, mesec kako zaklanja sunce. Vi možete da vidite, Zemlja ima magnetno polje. Zemlja je magnetno polje zato što u utrobi Zemlje postoji struja čine 6 milijardi ampera. To ne može, da je Zemlja ravna ploča, to Zemlja ne bi imala magnetizam. Znači, to fizika jednostavno pokazuje. I te struje se smanjuju, zato što ih je Bog u početku uspostavio, jer to zemljomagnetsko polje je vrlo bitno za zaštitu Zemlje od kosmičkog zračenja, da sad ne ulazimo u priču.
Pa pogledajte silu gravitacije. Oni kažu zemlja ravna ploča se diže na gore i zato imate silu gravitacije. Pa pogledajte Keplerove zakone. Da je tačno sve definirano. Ali ljudi koji nemaju elementarna znanja, koji su prošli ispiranje mozga u ovim goveđim ateističkim, satanističkim školama, vi njih u sve možete da ubedite. Pa pogledajte, oni su uveli u škole darvinizam. I sad, za tupavce koji mozga nemaju, za njih je logično da može bicikla da se transformiše u trotinet sa tri točka, pa u fiću, pa u auto, pa u kamion, pa u autobus. Znači, od gliste možda nastane, od jednoćelijskog organizma, bakterije, možda nastane glista, pa riba, pa vodozemac, pa gmizavac, pa sisar, pa neki placentalni sisar i neki bubojedi i od njih nastaje čovjek. Pa vidite kako je slično, evo pogledajte, majmun ima ima dve ruke, dve noge, evo to je dokaz kako je sličan, pa ajde onda gledamo sličnost između Fiće i Mercedesa, kažemo da je Mercedes nastao od Fiće. To su takvi Mickey Mouse koncepti, ali kad vi ljudima ispirate mozak, od malih nogu, učite ih glupostima, gledaju crtane filmove sa nasiljem, razumete, slušaju satansku muziku, ljudi su ispravnog mozga, njima je mozak u alfa režimu, zašto dileri droge ulažu ovolike pare u reklamu? Mislim, dileri legalizovanih droga. Pogledajte vi šta se sve reklamira na televiziji. Sve nebuloze. Vi kad dođete u ove tržne centre, vi nemate tamo šta da kupite. Vi dođete u samoposlugu, vi nemate šta da kupite. Sve đubre. Imate kandirane proizvode, one konditorske, one beli šećer, ono đubre. Imate samo smeće, molim vas. Imate neku hemiju štetnu. Koristiš, prijatelju, pepeo, koristiš ceđ. To ti je najbolja hemija. Jedeš đubre. Imate onu tamo, jednu tamo onaj boks gde one drogirane sorta. Ja kupio neke pomoranđe. Nemaju pomoranđe seme više, bato. Ja sam to prvi put vidio u Americi kad sam bio pre 10-12 godina. Ono, lubenica bez semena. To nisam nikad vidio u životu. Razumiješ? Genetski modifikovano, nema seme. Kaj je priča? Ja sad kupio neke pomoranđe i jedem one mandarine. Brate, nema seme. Ja priga sterilom. Znači, mislim, bolje i to da jedeš nego da jedeš one leševe bolesnih mrtvih životinja. Ali ljudima su tako isprali mozak da ljudi su totalno, ljudi uopšte ne znaju da misle. I to je ono što je rekao čuveni naučnik Thomas Edison, da u svetu danas 5% ljudi misli, 10% misli da misli, a 85% bi se preubilo nego da počne da misli. Tako da vi imate danas da 95% ljudi uopšte ne misli. Znači, mozak u alfa režimu. I od ovih 5% koji misle, znate kako oni kažu? Ja znam zato što primam puno pisama. Kaže, Miroljube, ovo sve što pričaš je tačno, brate. Ali, znaš, teško to da se drži. Jer on je naviknu da radi loše stvari. I sad on treba da koriguje odavde, ga roditelji kidaju. Moraš na fakultet. Moraš da završiš. Prestani da gledaš tog Miroljuba isproti moja. Ja kažem, brate, idi uzmi nešto radi, bre. Pa vidim ja da je ovo crna pogibija, ali evo, pa šta pričaš ti roditeljima, šta ćeš da radi? Šta biste preporučili, recimo, ljudima kojima su doktori preporučili antidepresive zbog psihičkih problema? Pa svaki sintetički lek ti je nešto što samo šminka simptome. Znači, ti si demonizovan i on ti da antidepresiv i ti nisi svestan sebe, ti spavaš. Znači, ti si u nesvesnom stanju. Kad prestane dejstvo leka, demoni te opet napadaju, znači, kidaju te, ubacuju ti crne misle, ovo ono. Ti opet piješ tabletu i tako truješ svoju jetru. To je, na primjer, problem i sa ovim profesionalnim sportistima koje lekari uče samo da mogu da igraju i onda ih oni kljukaju sa hemijom i onda se oni pretvaraju u ruine od ljudi. Ja, moj prijatelj, je imao priliku da se skoro vidi sa nekim poznatim sportistima, sa Borisom Bekerom i sa Andrejem Agassijem. Kaže, brate, nisam mogao da vidim, da veruju, kaže, kako su razvaljeni. Znači, on igra ceo život pod lekovima. Razvaljen. Znači, rastočen, savo ono. Tako da, kad se čovjek kljuka sa lekovima, on truje jetru i samo šmika simptome. A ko će čovjek koji ima problem sa depresijom? To se rešava tako što koriguje životne navike, kao i za sve druge. Najbolji lek za depresiju je fizički rad. I to je ono što radio dr. Branislav Peranović. Dovede ga u Baštu. Vidiš ti, brato, nema demona. Odmah krene da radi, razumeš? Odmah krene da radi, odmah se dobro osjeća. Znači, svi ti koji piju te antidepresive, samo ne kredeju da se šetaju, stavi neki MP3, sluša neku etnu muziku, šetnja, batu, još ako imaš, kako se zove, baštu, malo radiš baštu, cepaš drva, uvek možda smisliš neki čisti kuću, radi neki fizički posao, razumeš, izbaci đubre, čim ti nešto korisno radiš, nema depresije. Ali ljudi koji sede pred televizijom, gledaju ovo đubre, na televiziji nema ništa pametno, slušaju satansku muziku,
treba stalno nešto da ih drogira, da, da drogira njihov duh, onda depresija je posledica bolesti duha. Kao što postoji bolest tela, to je posledica duha, tako da je fizički rad i da se čovjek zaposli da radi pametne stvari, kad zaposli um, to je najbolji lek za depresiju. Svi ovi antidepresivi ništa ne mogu da pomognu, oni samo mogu da, to vam je kao kad vam pukne cev u, u kupatilu i vi sa džogerom skupljate vodu, to vam je lek, znači otklanja simptome, voda i dalje curi, ako hoćete da rešite problem, ne samo depresiju, nego bilo koji drugi zdravstveni problem, morate da, da popravite tu cev koja je pukla, dakle da se otklone uzroci problema, a uzrok svake bolesti je greh, znači kršenje Božjih zakona. Depresivni ljudi su uglavnom oni koji, čiji život nema smisla, ni za koga ne žive. Postoji jedna studija koja je rađena kod penzionera koji su bili depresivni, oni su uključeni da rade humanitarni posao, da volontiraju i dramatično su se, dramatične su pozitivne promene te aktivnosti kad su se uključili da nešto volontiraju, da nešto korisno rade. Tako da, kada čovjek ima za koga da živi, kada njegov život ima smisao, ako nema ljude, prijatelje, nabavi kera, pa imaćeš prijatelja, odmah će problem sa depresijom da se reši. Sećam se jednog mog poznanika koji se, koji se lečio od droge, lekar mu je preporučio da nabavi kera i da o njemu brine i to mu je jako pomoglo da, da ozdravi. Zato što je imao za koga da živi, brinuo o keru, morao je svaki dan da ga šeta 2-3 puta, da mu obezbeđuje hranu i njegov život je počeo da dobija smisao i nije tražio sreću u drogi. Kako gledate na pojavu kriptovaluta, bitcoina i da li je možda satanizam iza toga? Pa gledajte, sav ovaj današnji novac koji se koristi, to je jedna vrsta droge, pomoću, to je sve novac koji nema pokriće, znači to je jedna manipulacija. Ono što ja ljude postičem, to je da prave sistem koji će da bude nezavistan od ovog satanističkog sistema, znači da se pravi paralelni sistem. A zar nije možda ideja Bitcoina upravo to, da imate valutu koju ne može sistem da uđe u trag? Kako vi ne možete? Vi ne možete ni jednu veću transakciju da obavite bez, ako ne ide preko banke. Ne možete vi da vukljate bitcoine ili, znači, ta priča ne može da pije vodu. Jedina opcija je da se napravi paralelan sistem da čovjek praktično ne zavisi od para. I to može svaki čovjek na planeti Zemlji da uradi. Na malom komadu zemlje, ali potrebno je znanje, na malom komadu zemlje da se osposobi da proizvodi hranu, ali ne možete vi da neko proizvodi hranu kad on ne može bez mesa. Mora da jede meso. Da li možda alternativa novcu sadašnje možda bude zlato? Pa može, ali ko kontroliše zlato? Znači, kontrolišu mafijaši. Nećete nikad vi moći da imate trgovinu sa zlatom, jer će uvek da se izdaju ti papiri vezano za koji su kao zamena za zlato. Tako da, tu svi oni koji sreću hoće da nađu u novcu, oni su u velikom problemu. I satanisti, vi ste spomenuli tu neke tajna društva, znači ta tajna društva koja kontroliše sve to, oni koriste novac da bi manipulisali s ljudima, to je novac bez pokrića, znači droga. Alternativa tome, radi ti posao s novcem dok se može, ali moraš da imaš ostupnicu, prijatelju, moraš da imaš svoj izvor vode, moraš da imaš svoj izvor hrane, moraš da imaš svoj ogrev. Znači to je uslov svih uslova da bi mogao da opstaneš, jer pred nama su strašni događaji, pred nama je, ja smatram da je pred nama treći svjetski rat koji neće da bude za 50 godina, nego koji će da bude sutra. Ja očekujem da će do eksplozije da dođe već ove godine. Ja ću imati, ako dozvolite da spomenem, imaću 24. januara, to je sreda, u 19 sati predavanje. Koja je tema? Kako preživeti na dolazeći treći svjetski rat. Gde će biti predavanje za gledalce koje će doći? Biti u kulturnom centru Čukarica, to je Kiroljeva 6, dakle sreda 24. januara u 19 sati, gde ću govoriti o tome kako da se čovjek prije, jer dolazi tsunami. Dolazi i vreme koje je teže od bilo kog vremena u prošlosti. Jer ljudi su danas mnogo gori nego pre 70 godina kad je bio drugi svjetski rat. I imaju mnogo razornije oružje. Oni koji hoće sebe da lažu, da ništa se neće, ma preovladat će razum. Kakav razum? Mi vidimo da ovo sve ide u jednom stravičnom smeru, to će da bude crna pogibe. Sećam se kad je bio rat u Bosni, i čim su počela prva puškaranja, pametni ljudi iz Sarajeva odmah uzeli kofere, prvi autobus, avion, pobegli. A ovi lenjici, oni, ma ne, preovladat će razum, samo su tražili izgovore za svoju lenjost i onda im se desila crna pogibija. Crna pogibija. Ne zato što su srpski borci granatilali
Sarajevo, nego zato što Ali Izetbegović i njegovi teroristi nisu dali ljudima da napuste Sarajevo, što su u Sarajevu radili najstrašnije zločine, što su iz automobila ubijali civile na ulici i prikazivali da to Srbi radi. Oni su ubijali svoj narod da bi međunarodna zajednica to prikazala kako Srbi čine zločine. I nama se, mi živimo, evo pogledajte što ovi rade s vakcinama, kako lažu. Mi smo zatrpani sa gomilom laži. I to je jedna svetska histerija koja će da kulminira stravičnim sukobima, to je neminovno, to svako to, onaj nepismen čovjek tamo na planini što čuva ovce, mislim, on je mnogo pismeniji od ovih što završavaju ove goveđe škole. On će reći, sine, ovo će neko veliko zlo da se desi, ovo će neko čudo da se desi. Tako da, pametan čovjek ne treba se bavi bitcoinima i zlatom i ovo, prijatelju, ono u šta treba da se ulaže, to je znanje. Moraš da se naučiš da opstaneš u ovom svetu, da funkcionišeš. Ja sam ima na internetu jedan intervju što sam snimao sa jednim mojim prijateljem Njegošem Petrovićem iz Sjenice, iz sela Šušure. On je pričao kako su posle Drugog svetskog rata, ima na internetu ovaj snimak, kako su, oni su na selu sve proizvodili. Sve, imali su sve, ali ne možete vi razmaženim ljudima kojima treba najnoviji model telefona, kojima treba firmirana garderoba, da on nešto preduzmu. I zato će oni da budu kao, kako kaže u Bibliji, kao stoka koja se vodi na klanje, oni će da izginu stravično, a pametni koji imaju mozga, oni će da se sačuvaju. Kako gledate na teorije Harpu? To su lovačke priče, nema nikakvog... Da li neki kažu da se nalazi u Barajevu Harpu? Pa oni su ašta priče, ja sećam kad se vozio s jednim taksistom iz Rakovice, idem onim kružnim putem, i mi dolazimo tamo, prelazimo onaj most na Rakovici i sad ima tamo jedan kružni tok. I kaže meni ovaj taksista, kaže, vidi Miroljube, kaže, viš ono tamo jelu, ono. Viš gore ono neka antena. Ono, vidimo neka antena, verovatno ovi stavili na antenu za, ne znam, za mobilnu telefoniju. Viš kaže, to ti je harpa, kaže. To su stavili ovi satanisti. I onda ljudi pričaju o stvarima o kojima ništa ne znaju. Razumete, to vam isto kao ova priča što pričaju kako je skočila je obolenje od raka, pogotovo na Kosovu, zbog NATO bombardovanja. Oni, ti koji pričaju o tome, oni pojma nemaju o fizici, oni ne znaju šta je radijacija. Želite da kažete da osiromašeni uranijum nije direktno izazvao? Osiromašeni uranijum je štetan, ali osiromašeni uranijum ne može da izazove epidemiju obolelih od raka. Zna se šta uzrokuje rak. Rak uzrokuje zakiseljenost organizma. I to je dr. Otto Warburg 1927. objavio naučni rad za koji je 1931. Dobio Nobelovu nagradu. I vi kad uradite jednostavan program alkalizacije organizma, i to je ono što mi preporučujemo ljudima koji nas zovu, uđite na naš sajt Instituta za prirodnu medicinu, imate iskustva izlečenih od svih vrsta bolesti i svih oblika raka. Kako onda objasniti, gospodine Petroviću, epidemiju raka na Kosovo i Metohiji? Vi imate epidemiju raka na planeti Zemlji, u Srbiji, svuda. Uporedite podatke na Kosovu ili u Beogradu, ili u Beogradu ima najviše obolelih, jer su u Beogradu najnezdravije živi. Znači, ljudi obolevaju od raka, zato što nezdravo žive, nezdravo se hrane, čovjek koji je biljuje po svojoj anatomiji, hrani se isključivo namiricama životskog porekla, tu i tamo ako uzme malo salate ili pojede neku jabuku, konzumira duvan, pije alkohol, konzumira kafu, jede rafinisane proizvode, ovo đubrave, čokolade, kekseve, sokovi iz prodavnice. Onda se organizam zakiselji i zato čovjek oboljeva. Plus polne bolesti, niko ne poštuje instituciju braka. To su uzroci bolesti. Ja ne kažem da osiromašni uranijum nije štetan, ali ne može onda izazove epidemiju raka koju mi imamo. To su lovačke priče. I onda ovi neki kvazi lekari, neki stručnjaci, pa ajde prijatelju da otvorimo svaku temu, da vidimo. Jesi ti razumeš u nuklearnu fiziku? To si učio šta je zračenje i kako dolazi do raka. Do raka dolazi za kiseljavanje organizama, ne zbog mutacije. I mutacije mogu da izazovu. Naravno da mutacije mogu da izazovu. Hajde da vidimo kako može osiromašiti ljudi, kolika je to koncentracija zračenja. Hajde da vidimo to zračenje kako deluje na ćelije. Nego oni, to je ona psihologija ljudska, drugi su krivi. NATO je nama kriv što mi oboljavamo od raka. Da oni nas nisu bombardovali, mi bi svi bili zdravi, svi puše, pa svaki treći pušač će da umre od raka. Pa Srbi su posle Grka i Turaka, Turci su broj 1, Grci broj 2, možda su zamenili mesta, vodeći pušači u Evropi. Srbi broj 3. Kod žena najveće pušačice su Šveđanke, pa broj 2 Srpkinje. A svaki treći pušač će da umre od raka. I onda kriv je NATO pakt, nešto mi pušimo, što mi kadimo sotoni. To su priče za malu decu, ali to je ta
priča, uvek je neko drugi kriv, ne valjaju mi roditelji, ne valja mi žena, NATO pak mi je kriv, ne valja mi vlast, ne valjaju, niko mi ne valja, stalo neko ne valja. A ja sam super, ja sam bio dobar momak odjednom, umro, ono, ubili ga, on tamo potukao se, on bio šeto ulicom, bio dobar i isprebijali ga i on umro i kao bio dobar dečko, nebuloze. I stalo slušamo te priče kako se ljudi koji nastradaju u ovom svetu, koji nezdravo žive, opravdavaju neko drugi, prebili ga policajci, on bio dobar, i policajci ga isnevaljali, i policajci, razumiješ, to je neko drugi, NATO krive ustaše za Jasenovac, pa Jasenovac najveća sramota, NATO bombardovanje Srbije, to najveća sramota, bre. Trebali smo mi njih da izbombardujemo, brate. Smo se povezali s Bogom, pa da šta bi im Bog napravio, brate? Pa može to sad Bog da uradi, ali mi nećemo da budemo s Bogom. Mi ne znamo da Bog postoji, mi verujemo u neke reptile. Mi nećemo se povežemo sa najjačom silom. I zato u Bibliji vi pogledajte, imate NATO savez. Savez, znači povezali se satanisti, napravili savez. A u Bibliji isto imate savez. Znate kako se zovu ploče sa zapovestima? Zove se ploče saveza. Luhot haberit. Znači ulaziš u savez sa Bogom. Pazi, povežeš se, ulaziš u savez. Ovi prave NATO savez, satanski savez, a mi pravimo savez sa Bogom, brate. I otimo izbombardujemo. Čitajte u Bibliji kako Bog bombarduje. Kaže, vatrene kugle s neba. Bam, bam, bam. Kaki bre ovi Tomahawk rakete, ovo to je Mickey Mouse, brate. Znači ti kad Bog uzme da bombarduje. Kad Izraelci ulaze u obećanu zemlju, ono neki Enakovi sinovi, neki divovi, brate, žive u nekim stenama ovako, u stenama uklesali kamenje, ne možda ih osvojiš. Ono ne osvojiva tvrđava ko Skenderbegova kroja, razumiješ, ne možda osvojiš. I ovi dolaze. Kaže Bog Mojsiju, gdje što ti ne brini, kaže, ulaziš tamo da ih počistite sve. Sad kad ide i, ko što ide NATO avijacija kad rokaju Srbe u Ukrajini? Ide NATO avijacija i izrokaju srpske položaje, jer su Srbi odbacili Boga, i onda ulazi Jagnjeća brigada, ovi debeljani, ovi, razumeš, Ante Gotovina i ovi pilićari, oni ulaze, razumeš, tamo da se, oni daš domovinski rat, i ovde ulaze. Pazi, ulazi Mojsije, i Bog odozgo iz planine, brate, kamenje mu ono, one stenje, razvali, brate, urniše sve. I ovi kad su leteli Mojsije, se počistili satanista. Znači, duđemo mi u savez sa Bogom, brate, a ne da mi pravimo satanske saveze. Zato u Bibliji piše, nemojte zabrinuti da ulazite u bilo kakve saveze sa paganskim narodima. Mi hoćemo da budemo prijatelji, braća sa zmijama, sa krokodilima koji nam sutra zabiju nož u leđe. To su lovačke priče. Tako da mi treba da pravimo savez sa Bogom, ali ljudi neće Boga. I onda im je drugi kriv. NATO bombardovanje, ustaše. To je ko kad kažeš prijatelju, krive ti bakterije, virusi, miševi po kući što ti šetaju i bube. Pa uradi higijenu. Radi higijenu, prijatelji, pa nećeš imati pacove u kući, a ti šetaju i zmije po zidovima, razumeš i ovo. A ljudi neće higijenu, hoće da promene frizuru i da im bude bolje, neće se povezati s Bogom, neće čitati sve to pismo. Znate kako, sve te paganske religije, one nemaju nikakve moralne implikacije. Paganske religije od vas ništa ne traže. Traže da obavite neku mantru, ono Hare Krishna, Hare Hare, blablabla, razumeš, treba da uradiš ovo, stavi crven končić ovde i ti si ispunio svoje religiozne obaveze, a ti da brineš o svom detetu. Da se učiš da radiš, da se učiš da pripremaš zdravu hranu, da se učiš kućnom porođaju, da dete zaštitiš od vakcina i od satanskih crtanih filmova i ovo i ono. Kaki, brate. Kako komentarišete rad čoveka koji je završio vaš fakultet, Alen Azarića? Pa on ne sarađuje sa mnom, on nije u našem timu, on je samo studirao, tako da ja se s njim nisam nikad ni video. On je preko naših kolega, sekretara i tako dalje polago ispite. Ja se s njim nikad nisam vidio, čuli smo se jednom preko telefona, tako da ja ne pratim njegov rad, pa ne mogu da komentarišem, ali mogu da kažem da se mnogo ljudi, zahvaljujući njegovom radu, zainteresovalo za prirodnu medicinu, za zdrav život, tako da u tom smislu ja imam, iako nisam upućen u njegov rad, imam pozitivno mišljenje o pojavi takvog čoveka, jer vidim da ima pozitivnih elemenata, pozitivnih momenata. E sad, naš rad je na sajtu Instituta za prirodnu medicinu, postoji kolegijum ljudi koji su u timu, za koje ja mogu da garantujem i u čiji rad sam upućen i koji su dali veliki doprinos. U rad Alena Azarića nisam upućen, pa ne mogu da komentarišem, ali mislim da ima, mislim, njegova pojava ima pozitivnih momenata, tako da mogu da kažem pozitivno, da ima pozitivnih stvari. Ali ne mogu da komentarišem sad neke detalje, jer nisam pratio njegov rad. Ja ne gledam televiziju. Kako gledate na ideju koja je bila prisutna jedno vreme, a to je ideja eugenike, poboljšanje ljudske rase?
Ba to su satanistički koncepti. Vi ako hoćete da, ne možete vi da poboljšate ljudsku rasu, možete samo da je degradirate ili da sačuvate to što imate. Vi kad imate psa koji je rasan pas, vi imate njegov rodoslov. Vi tom psu ne date da se pari sa bilo kojim psom, nego birate s kim će da se pari. Vi pazite šta će taj pas da jede. Kakav će objekat da ima gde će da živi. Ja kad sam pravio sad jednu kućicu za mog psa, pošto treba da se pari uskoro, ja sam, pošto je to mediteranski pas, taj bordoška doga, ja sam napravio njemu jedan boks gde će on tu moći da bude sa svojim štencima i pošto on ima kratkodlaki pas, ima mediteranski pas, on ne voli hladnoću. Ja sam napravio njemu boks i okolo sam stavio stiropor, da nam bude toplo. I ovaj majstor što je pravio, kaže, Miroljube, ali si napravio za Kera, kaže, ako me žena istara iz kuće, kaže, ja ću ovde da se preselim kod Kera, kaže, ovde toplo ima da mu bude. Pa, znači, ti brineš o tom svom psu, a kamo li da brineš o ljudima? Međutim, pogledajte vi kako ljudi, i onda kad ja njega parim, kad parim tu kuju, ja biram, gledam rodoslov drugog psa, razumete, i hoću da potomstvo bude što bolje, znači, da bude dobar pas, da gledam njegov rodoslov, dobra rasa i tako dalje, dobra sorta, i onda ga uparujem. A pogledajte vi šta vi imate kod ljudi. Rodoslov se više ne gleda, to se nekad gledalo kod Srba. Još uvek neki gledaju, ali kod ovih drugih nezabožačkih naroda oni ne znaju kako im se pradeda zvao. Znači, gledaš poreklo, brineš o svom detetu, obezbediš mu da bude zdrav i tako dalje i tako dalje, i tako mi možemo da unapredimo svoju, mislim, rasu, da učinimo da bude, mi možemo da se unapredimo i fizički i duhovno. Znači, fizički sa zdravim životom i duhovnost sa zdravom duhovnom hranom, da deci omogućimo zdrave duhovne sadržaje, da ih učimo da rade, da ih učimo moralu, da znaju da su carski sinovi, a ne neki uličari. Ali vi to danas nemate, roditelji ne brinu o svojoj deci, razumeš, samo ga pusti u debilanu ili nudi, ide snađi, evo, ja sam ti dao obrazovanje, nisi mu ti dao niko obrazovanje. Ja sam te školao, kog si bre ti školao? Ti si dete upropastio, poslije ga u autističku debilanu. Treba si da ga naučiš nešto da radi, da mu daš posao u ruke, da mu nađeš devojku iz dobre familije se ženi. Pa to tebe ne interesuje. Idi nađi, idi u diskoteku, nađi neku devojku, zabavljaj se. Majke šalju ćerku, pa idi nađi nekog dečka. Znate vi koliko imate vi majki, dođe, on pošalje ćerku tako da se kurva, i ova učenica, razumeš, tako svi je uče, razumeš, i ona dovede dečka u stan. I njena majčicica, pametna, idem ja samo im dečkom u sobu, i ono nema problema, na njima spremi klopu, njena ćerka tamo se mrka s nekim majmunom, razumeš. Majka to podržava. Mene zove tamo neka žena kuka što je sin homoseksualac. Kuka. Ja kažem, gospođo, a biste imali vi nešto protiv da vaš sin ima devojku? Kaže, ne bi imala ništa protiv. Znači, da se njen sin švaleriše sa kamenjarkama, nema ništa protiv. A to što je njen sin homoseksualac, to ima protiv. Sjećam se kad sam bio u Novom Pazaru, neću sada da imenujem čoveka, upoznao tamo jednog sposobnog muslimana. I ja bio sa jednim prijateljima, on mene prepoznao, kao, vi ste profesor Petar, ugledam ja vaše emisije, ono što vi pričate, super, ovo, ono, mi tu malo priču, ovo, ono. A ja čuvam, ovaj prijatelj mi je rekao da on voli ono da švrlja, znaš, ono, žene sa strane, oženjen, ima decu, ali voli sa strane, znaš, da mrka. I ovaj, a ja ništa. I sad mi krenuli neku priču i on sad krenuo nešto ovo, ono, kaže, pa, kao vas su ovo proganjali ovi gej lobi, pa rekao, tamo nešto su protiv mene pričali, ako ja ne pozivam na nasilje, samo sam rekao da je to bolesno. I on tu nešto ovo, ono, i kako se skrenula tema na to, ja njemu kažem, a on kao religiozan ide tamo na molitve, u džamije i ovo, ono. Ja rekao, pa znaš šta, rekao, nisu problem gejevi. Oni su šaka jada, njih nema puno u Srbiji. Rekao, problem su ovi muškarci koji se švalerišu. Razumeš, što ima ženu, a sa strane, razumeš se, kurva. Pa kao, nemojte da ovo problem, pa nemoš to da se stavi u istu ravan. Prijatelj, rekao, ti si pobožan. Kaže, jesam. Znaš da je po svetim spisima smrtna kazna i za kurvarstvo i za pederluk. On se smrzo, brate. Znači, oni pričaju protiv gejeva, a oni se švalerišu. Ali, koliko ja shvatam po islamu, islam ima liberalni malo stav tiče seksualnosti. Pa dobro, oni imaju stav da tamo nije dozvoljeno kurvarstvo u islamu.
Dozvoljeno da imaš više žena. I seksualno zadovoljstvo se ne smatra grehom, već je pa seks. Pa ni u Bibliji se seksualno zadovoljstvo ne smatra grehom. Niko to, znači, ti imaš svoju ženu i kraj priče. I u islamu nije dozvoljeno kurvarstvo. Znači, to nije dozvoljeno. Ali tu su malo manje striktni. Oni su tu, u kom smislu? Oni su tu u smislu što, ako sam ja dobro razumeo, sad ovi neki islamski teolozi mogu da mi isprave, ali ono što sam ja proučavao u islamu, znači, ti sad imaš svoju ženu i sad ti hoćeš da imaš još jednu ženu, zbog čega? Je li ti ova žena zdrava? Možda rađa? Može. Šta će ti druga žena, bato? Pa kao, u smislu, kao imaš pravo, pošto muškarci vole kao da švrljaju, ajde onda da dozvolimo da može da ima do 4 žene, pa kao da ga ova, ne znam, ispada kao da ga ova dozvoljavaju, da on može da ima i drugu i treću, četvrtu ženu koja će seksualno da ga zadovolja. Pa šta ima te seksualno zadovoljava? Ti ako si sa ženom u zdravim, normalnim odnosima, šta ima ona, nije ona seksualni objekat? Ona je tvoj saradnik u stvaranju dobrih ljudi. Tako da, biblijski koncept je drugačiji. Ti možeš da imaš da dovedeš drugu ženu ako ona ne može da rađa. I to i ona je saglasna sa tim, samim tim kad se uda. Ona je saglasna. Tako da je Biblija... Ja sećam kad sam, to sam ja mislim pričao u ovoj emisiji, jednoj, jedan moj prijatelj iz Sarajeva, ima mladu ženu i on meni kao, gore pravim sprat da dovedem drugu ženu. Šta ti misliš? On me ovako uvažava, musliman jedan. Ja kažem, prijatelj, on njegova žena 23 godine, rodila mu do sada dvoje dece. Žena lepa, mislim, dobro, ona pokrivena, ali vidi se po licu, nije i ono pod onom krpom da nije debela. Zdrava, lepa žena. Ako, mato, šta će tebi žena, bre, kako imaš ženu avion, bre? Kako te poštuje rađati zdravu decu? Da se glupiraš, ti dovodiš drugu ženu, bre. Razumeš? Šta će ti druga žena? Neki na internetu pokušavaju da povuku sličnosti između koncepta teokratskog za koji se vi zalažete i šerijatskog koncepta. Da li postoji tu sličnost? Postoji velika sličnost. Postoji velika sličnost, ali postoji razlike, zato što islam ne prihvata zakon koji je dat u Bibliji, doslovno, zato što oni smatraju da je Biblija nije sačuvana u originalu. I tu se ja ne slažem sa islamskim teolozima, jer imamo kumranske spise koji dokazuju da je Biblija sačuvana i to ne može niko da ospori, ko hoće možda klikne na internetu, imate u elektronskoj formi kumranske spise da uporedite sa današnjom Biblijom koju koristimo na originalu, na hebrejskom ili na starom srpskom, sve se vidi. Tako da, na primjer, ja kad sam pričao s jednim mojim prijateljem koji je stručnjak za šerijatsko pravo, i onda smo tako raspravljali o teološkim temama, ja kažem, vidi, po Bibliji, ako ti ukradeš nekome ovcu, na primjer, ako ukradeš ovcu i uhvate te, moraš da vratiš dve ovce. Znači, tu ovcu i još jednu ovcu moraš da vratiš. A ako tu ovcu ukradeš pa prodaš nekome, ili zakolješ pa pojedeš, onda moraš da vratiš 4 ovce. A, na primjer, u islamu vi imate, i to se zove, ako nemaš da vratiš, ideš da radiš dok ne otplatiš. To se zove dužničko ropstvo. Ideš da radiš. A u islamu vi imate da islamski zakon dozvoljava cecanje ruke. Na primjer, pričao mi je moj rođak koji radi u Kuvajtu, kaže, prijatelju, na ulici imaš tezgo ovako i neki baja prodaje, menja devizi. Radi se novcem. Na tezgi ovako, ko na pijaci. I on ode, pošto tu je tezga, nema WC, on ode preko puta u restoran u WC. On ostaje pare na tezgi. Kaže, nema niko da dirne, da pomisli. Ide ruka, bato, odsecanje za krađu. To nije po Bibliji, da mu odsecaš ruku zato što je ukrao. To nije Biblija. Ali velike su sličnosti između šerijata i tako da ljudi koji danas najpribližnije žive po tom, po tim nekim moralnim principima, to su muslimani. Muslimani imaju neke zajednice hrišćanske, kao što su Amiši, koji su vrlo bliski tim nekim principima biblijskim. Kod Jevreja postoje, najbliži su ovi ultraortodoksni koji imaju u proseku po 9 dece, ali ima tu raznih fanatizama i kod jednih i kod drugih, kod trećih, nije to reper. Reper je Sveto pismo, ali ako hoćemo da kažemo koji su najbliži, onda u tom smislu su po nekim pitanjima najbliži Amiši, ovde ultraortodoksni Jevreji, ovde ovi pobožni muslimani, tako da... Navodite često primjer Saudijske Arabije. Zašto je Saudijska Arabija za primjer? Zato što se tamo najviše primenjuju zakoni koji su najbliži biblijskom zakonu. Ja bih preživio u Saudijskoj Arabiji nego u Americi. Ili u Amsterdamu. Ili, ne znam, u Amsterdamu, ili, ne znam, ili u nekoj zemlji, u nekoj zapadnoj zemlji, prebi živeo u Saudijskoj Arabiji. Naravno, po meni je Izrael najbolja zemlja za život.
ubedljivo i najtolerantnija zemlja, ali Saudijska Arabija mi je mnogo bliža nego bilo koja ova zemlja Evropske unije. Ali žale se da Saudijska Arabija ne poštuje ljudska prava, da nema demokratije. To vi ovi satanisti evropljani, oni njima, šta se tamo ne poštuje? Koja ljudska prava? Šta, tamo se sve poštuje, mislim, poštuje se, no, ne poštuje se sve, ima tamo nekih problema, na primjer, ne znam, ako je neko bio u Izraelu, ne može da uđe u... Dobro, to je stvar politike. Imaju taj antisemitski element, ali generalno ovako, jedan čovek koji živi u Saudijskoj Arabiji, jedan Saudijac, on ima veće slobode nego jedan Nemac, ili Francuz, ili ovo. Zato što je njemu zabranjeno da bude destruktivan i da širi destrukciju na druge. U zapadnoj Evropi, u Evropskoj uniji, svi oblici nemoralna su legalizovani. I zato se bolest širi kao epidemija. I polne bolesti i sve druge bolesti. Vi imate najmanje, ubedljivo najmanje maloletničke delikvencije. A onda oni šire lovačke priče kao tu da je smrtna kazna, tu ima više nemorala. To su nebuloze, molim vas. To je kao kad biste rekli, u kući koja se svaki dan čisti, ima više buba nego u kući koja se nikad ne čisti. To su nebuloze. Vi imate najviše morala, najmanje maloletničke delikvencije, najmanje bilo kog oblika nemorala koji su zapisani u Svetom pismu. Imate ubedljivo najmanje u Saudijskoj Arabiji. Ubedljivo najmanje. Mislim, ja nisam rekao da je Saudijska Arabija primer je Sveto pismo. Ali ja bi pre živio u Saudijskoj Arabiji nego u bilo kojoj zemlji Evropske unije. Ali jedan od problema koji ljudi tu navode jeste spojenost, to jest nedostatak razdvajanja crkvene i svetovne vlasti u Saudijskoj Arabiji. Pa to ne treba da se razdvoje. Kako vi da razdvojate mozak od glave? Pa državu treba da vode duhovni ljudi. Isto kao u Iranu. Dobro što se ja ne slažem kako u Iranu zloupotrebljavaju vlast religijske vođe. Ali duhovni ljudi, pa srpska država je bila najjača kad su duhovni ljudi, kad je crkva i država bila spojena. Kako vi da vi razdvojate religiju od države? Da dobijate Evropsku uniju, da dobijate Rasulo, nemoral. Znači, razdvojate, to je ono što je pričao Đinđić, kome je dog morala nek ide u crkvu. To je crna pogibija. Da vi razdvojate crkvu od države. To je... Ali mnogi, recimo, zameraju iz tog liberalnog korpusa Zoranu Đinđiću da je upravo on uveo veronauku u škole. Šta je on uveo veronauku? To je išao je sa tim da se dodvori crkvi. Znao je Zoran Đinđić, mislim, i svi ti njegovi zapadni mentori, da ta veronauka neće imati neki veliki, posebno veliki uticaj na to što se, na stanje razvaljivanja Srbije. Jer vi kad pogledate koliki je minoran uticaj i koliko časova deca imaju veronauke, razumete, i drugo pitanje koje su mnogi sveštenici u crkvi rekli, da crkva nije bila spremna za veronauku, jer ljudi koji su krenuli da predaju veronauku, vi niste imali kvalitetan kadar da to preuzme. Onda su u mnogim školama su se deca razočarali, napustili veronauku, otišli u ono satanističko građansko vaspitanje. Tako da, mislim, ja mislim da je mnogo veći uticaj na duhovnost u Srbiji doneo Slobodan Milošević time što je omogućio patriotama da funkcionišu i dao svima da mogu da, nego što je Zoran Đinđić uveo nauku, on s jedne strane uveo nauku, s druge strane lavinu satanizma, tako da to... Gospođa Jelena Macić je izašla na naslovne strane ovih dana zato što se zalaže za legalizaciju marihuane. Kako gledate na tu inicijativu Jelene Macić? Pa evo, sad je skoro u državi Oakland u Americi legalizovana prodaja marihuane, a ona je išla, ta legalizacija je išla standardnim tokom. Znači, prvo su oni marihuanu uveli u medicinske svrhe i zaista marihuana, jedino pozitivno dejstvo marihuane, mislim pozitivno, to je kod stravičnih bolova, kad nijedan drugi preparat ne može da pomogne, onda da se koristi marihuana, jer marihuana ima to sredstvo da može da ublaži najteže bolove, jednostavno čovek utrne. Ja nikad nisam koristio marihuanu, ali znam ovi koji se drogiraju sa marihuanom. On utrne i on je ono, razumeš, u alfa režimu i mozak i celo telo. Znam neke ljude koji su imali stravične bolove kad su imali razne oblike raka, da su koristili marihuanu i da im je to pomoglo. Tako da marihuana ima to analgetsko dejstvo da može da ublaži najteži bol. Ali marihuana nema nikakvo terapeutsko dejstvo. Znači, marihuana je izuzetno štetna. Na našem sajtu zakonizdravlja.com imate postere koje sam ja donio iz Amerike i koje sam štampao
Međutim, to je bilo za vreme ovih dosmalija, to njih nije interesuo, to sam mislio da ponudim školama, evo, koja god škola hoće, može na sajtu zakonizrada.com da besplatno skine postere, alkohol, duvan, marihuana, kokain, heroin. Imate vrlo ilustrativne postere u boji, kako deluje na svaki deo tela marihuana, znači od glave, očiju, grla i tako dalje, znači izuzetno štetna i opasna droga. I onda su oni to prvo uveli u medicinske svrhe u Americi, a sad su onda uveli na kioske. Tako da, ljudi koji manipulišu čovečanstvom su videli da ove droge koje ljudi danas koriste, koje su legalizovane, kao što su kafare, energetska napića, energetski napici, alkohol, duvan, ovi rafinisani slatkiši, ovo smeće, ovi sokovi isto 100% prirodno, ovo Mickey Mouse, da je ta legalizovana droga već slaba i da su ljudi spremni za nešto jače, tako da nešto jače što će da se legalizuje je očigledno marihuana, ali marihuana je izuzetno štetna, znači razara mozak, razara ceo organizam, tako da samo narkoman može da se zalaže za legalizaciju marihuane. Tako da ne podržavate inicijativu Jelene Mačić? Pa nije ona prva koja to promoviše, imate vi pre nje masa njih koji u zadnjih nekoliko godina to promovišu, tako da ona je samo jedna u nizu njih koji to promovišu, ali to je jako, jako, jako štetno, ali to će se legalizovati ko što se legalizovalo i sve drugo, ali tu na prvoj liniji fronta su roditelji da se čuvaju svoju decu, ako su pametni i odrasli ljudi koji su pametni da se sklanjaju od droge i od marihuane i svih drugih oblika destruktivnog ponašanja. Pominjali ste navodno prirodne sokove, priča se da u tim prirodnim sokom jako piše 100% voće i slično, često recimo ako je sok od breskve, to nije videlo breskvu, već je to neka mešavina bundeve i jabukovog soka. Pa ne radi se o tome, može to da bude, ti svi sokovi se prave tako što se uzima koncentrat, oni koriste koncentrat od breskve, kako se taj koncentrat pravi, o tome možemo da pričamo, znači nije to isceđena breskva, nije to breskva koja je isceđena pa pasterizowana ili ne znam, svež sok od breskve, znači to ima ukus breskve, oni koriste različite hemijske preparate kojima mogu taj ukus da pojačaju, postoje ti pojačivači ukusa koji se zovu, taj najpoznatiji je monosodijum glutamat koji se ubacuje u sve vrste rafinisanih proizvoda, naročito ga ima u kašicama za malu decu, i onda vi imate da taj monosodijum glutamat, to je kao kad biste kroz crevo, plastično crevo za vodu, ne pustili vodu, nego pustite usijanu lavu. E tako deluje monosodijum glutamat na nervne ćelije i na te neurotransmitere, oni bukvalno prže moždane ćelije. Prže, na primjer, zato imate danas da mnoga deca već sa 4 godine nose naočare, jer su jeli te čokolade, kekseve, jedu kašice iz apoteke i to je deci ukusno. Jer vi taj monosodijum glutamat da stavite u izmet, to će da bude ukusno. I to sva ta hrana koja se prodaje u prodavnice, to je đubre. Ali imate monosodijum glutamat ukusno, važno da je ukusno, da li je zdravo, ljudi imaju mozak u alfa režimu, oni to jedu, bitno da je ukusno. To je onaj dodatak koji koriste recimo McDonald's ili slične korporacije da bi im bili ukusni oni. To se koristi svuda. Znači svi rafinisani proizvodi imaju MSG, monosodijum glutamat, samo što ga oni ne zovu monosodijum glutamat, negde piše, a negde kao veštačka aroma ili tako neke trikove pišu na onoj deklaraciji. Neki su alergični na MSG. Pa znate što, svako je alergičan na otrove, samo nije toga svestan. I onda kad se dobro otruje, onda organizam reaguje na otrove jer Bog je uspostavio, znači bol i patnju kao mehanizam da čoveka sačuva od samouništenja, ali ajde da... Kako gledate na pojavu i rad gospodina Kristijana Golubovića? Pa ja sam njega spomenuo u prošloj emisiji, nisam ja pratio njegov rad, ali tako da o ljudima mogu da pričam samo pozitivno, a ono što znam da je pozitivno kod Kristijana Golubovića, to je da je prijatelj sa velikim srpskom junakom Miloradom Ulemekom Legijom, tako da ja gledam Kristijana Golubovića kroz tu prizmu što je prijatelj sa Legijom. Vi ste u nekim od vaših emisija najavili da planirate da pravite crtane filmove. Možete li nam reći nešto o tome? Pa ja sam u prošloj emisiji spomenuo, kontaktirao me jedan momak koji je radio ovako kad ima vremena neku animaciju, ja sam se oduševio i onda sam ga pitao da li je zainteresovan da to pravi. On se bavio molerarskim radom zato što da bi preživao. Ja rekao ajde da skupimo tu neke pare pa da se baviš animacijom. I on je pristao i napravili smo prvi crtani film koji promoviše srpsku tradiciju, srpsku istoriju, uopšte junaštvo, bez obzira na veru i naciju,
čuveni vojvoda Marko Miljanov je napisao knjigu Primeri čojstva i junaštva, gde govori o junačkim delima ne samo Srba, nego i ovaj, muslimana, Turaka, ovih Albanaca ili Arbanasa, Malisora, tako da, bez obzira na veru i naciju, treba da se promovišu dobre stvari i urađen je, ovaj, evo, u periodu između prošle i ove emisije, ovaj, uradili smo prvi crtani film, da kažemo, junački crtani film, srpski crtani film, koji nije ovaj, dugačak, traje negde 3 minuta i 15 sekundi i evo, ovaj, uz dopuštenje Balkan Infa, ja sam ovaj, ponudio da premijera prvog crtanog koji se zove Goga Rašović iz Kadarski Paša bude na ovaj, u ovoj emisiji Balkan Info, pa evo, ako se slažete, možemo da pogledamo sad ovaj crtani. Naravno. Goga Rašović iz Kadarski Paša. Skadarski Paša je pokušavao i činio sve kako bi ubio čuvenog srpskog junaka Gogu Rašovića, koji je u stara vremena branio srpski narod od Turaka u Skadru. Jednog dana Paša se dosetio prljave ideje da potajno ponudi pare i darove nekome da ubije Gogu. I gle Gogin prijatelj i kum, Zef Ćegu, on se prihvatio nečasnog posla da ubije Gogu. Do tada su Zef i Goga bili veliki prijatelji. Goga se od Zefa nadao samo dobru i ni na kraj pameti mu nije bilo da bi ovaj mogao nešto loše da uradi. Jedne večeri Zef je došao u Goginu kuću. Bio je naoružan kao i inače, a Goga ga je ljubazno dočekao i seli su pored vatre da se ispričaju. Zef je počeo da priča kako je u njihovom kraju mirno, kako Turci ne prave probleme i da nema potrebe za brigom. A kada mu je Goga spomenuo da je čuo da mu Turci iz Potaje spremaju ubistvo, Zef je zaćutao kao zaliven. To je Gogi bilo čudno, ali nastavili su razgovor dok je plamen još goreo, a onda, kada se vatra skoro ugasila, legli su da spavaju i Zef je ostao da prenoći u Goginoj kući. Oko ponoći, Zef se pridigao, kubura mu je bila tu, a onda je izvadio nož da ubije Gogu, ali mu je nož ispao. Šta je to, Zefe? Šta se to čuje? Zef je iz kubure pucao i ranio Gogu i pobegao, a Gogina braća su krenula za njim kako bi osvetili svog brata. Sutradan su Gogina braća pronašla Zefa u jednoj šumi, ali ga nisu ubili, već su ga vezanog doveli pred ranjenog Gogu. Zašto si me izdao, Zefe, i napravio sebi ovakvu sramotu? Podmitio me turski paša sa velikim novcem, pa mi se pamet preokrenula, eto šta bi! Poklanjam ti život! Idi i kaži paši da mu je Goga poručio da ja neću podmićivati kukavice mitom i parama da bi došao do Turaka, nego ću otvoreno i muški ući u grad Skadar i likvidirati Turčina kojeg hoću. I zaista, posle nekog vremena, kad je zalečio ranu, Goga je uskočio u grad Skadar i likvidirao pašinog brata na sramotu svih Turaka u Skadru. Zanimljiv crtani film. Jako lepo ste, gospodine Petroviću, odradili glasove. Pa eto, ovaj, rađeno je to amaterski, sa nekom opremom koja nije profesionalna, ali mislim da je ispalo dobro i sad je u pripremi novi crtani film. U međuvremenu smo upoznali još neke ljude koji se bave produkcijom, tako da sada razmatramo i da ovako porasla su nam krila. Eto, hvala Bogu što je omogućio ovo. Planiramo da radimo i neke dugometražne filmove, da snimimo filmove o srpskim junacima, da bude film Nikad Sodrovina, ili film Đurečka Striot Skenderbeg, ili film Marko Miljanov. A da li će biti sredstava za to? Pa znate šta, kad vi imate znanje, onda vam ne trebaju milioni. Vi možete sa, evo, polete Balkan Info s kakvom opremom radi, ljudi misle da je ovo neka produkcija CNN i tako dalje. Znači, vi sa
malim sredstvima, ako imate znanje i ako imate entuzijazam, možete da napravite. Sećam se kad sam iz Amerike doneo neke filmove dečije, znači nisu crtani, nego igrani filmovi za decu, zovu se Jakovljeve lestve. Ko hoće, može da ih pogleda, ima na našem sajtu biblijskifilmovi.com. I te Jakovljeve lestve, to je ono što se zove low budget production, znači produkcija vrlo jeftina. Možete, i niko tu ne prigovara o dece, znate, tu mogu da prigovore ovi matori, konji, kako ih ja zovem, razumete, koji pronalaze mane, vidi kakva koreografija jeftina, vidi kako ovo, vidi ono. Međutim, deca to ne gledaju. Decu ne zanimaju te fancy fore, decu interesuje jedna dobra priča, dobra naracija, dobra akcija, tako da može sa malo sredstava da se naprave jako dobri i kvalitetni projekti, tako da, eto, svi koji hoće. Na koji način neko od gledaca možda pomogne? Pa evo, ima, znači, ovu proizvodnju, proizvodnju ovog crtnog filma je napravilo udruženje Pleme Kuči, tako da na našem sajtu plemekuči.com mogu da nas kontaktiraju i ako neko hoće da pomogne na bilo koji način ili svojim radom ili finansijskim sredstvima i tako dalje ili svojim znanjem, možda se uključi da uradimo, da proširimo tu produkciju. I sada će ovaj kolega koji je radio animaciju da napravi jedan tutorial, jedno uputstvo kako mladi ljudi da se nauče da rade animaciju. On je to sve sam radio, tako da planiramo da napravimo jedan tim animatora i da onda možemo da izbacujemo više crtanih filmova, možda da napravimo neki dugometražni crtani film, evo kao što sam spomenuo u prošle emisije ovde kod vas, bila je kad smo pričali o Pepeljugi koja se kao srećno udala, ovo ono, u stvari onaj mučenik, onaj princ što je oženjen, pukla mu crna pogibija, pa možda da napravimo Pepeljuga 2, da pokažemo kako je nagrabusio taj princ sa jednom moralnom porukom, da paze ovi mladi kako se sutra žene, da se ne žene ko što se ovaj princ oženio. Gospodin Petar Ćeli, kad je gostovao kod nas, je iskritikovao bajku Snežana i 7 patuljaka i rekao je da je ona u suštini 7 muškaraca ima tu koji rade, a onda dođe neki hoštapler princ i ona pođe za njega. Ma naravno. Tako da vi kad pogledate, imate na internetu puno tih objašnjenja kako su nastali svi ti crtani filmovi. To je sve puno okultizma, satanizma, ali to je lepo upakovano. A ovo što mi možemo da ponudimo, što nam je Bog dao, ima mnogo veću energiju i mnogo veću vrednost, tako da imamo mogućnosti da se suprotstavimo toj satanističkoj kinematografiji sa dobrim i kvalitetnim programima i mnogo jeftinijim, tako da ja očekujem da ćemo... Vi ste u prošlosti iskazivali pozitivno mišljenje o turskom kreacionisti Harunu Yahyi. Pa da, mi smo objavili 7 njegovih knjiga i 21 njegov video materijal koji su zaista korektni i taj naučnik Harun Yahyi je bio, ili Harun Yahyi je bio vrlo korektan i njegov tim prema nama. On je u okviru tih video materijala zaista na jedan jako lep način objasnio inteligentni dizajn i njegove knjige su, mi smo objavili njegove knjige, imaju ih na internetu besplatno. Znači, jedan sjajan autor, ali on je imao, ja sam bio u Istanbulu da vidimo taj tim gde on radi, to su profesionalci, ali i to neko finansira i tu se pokazuje koliko je moderni islam mnogo ozbiljniji od modernog hrišćanstva. Znate vi koliko su muslimani njemu, ti religiozni ljudi, koliko su oni njemu finansijski pomogli, znate vi kakav je to tim profesionalaca, znate kako oni rade, to su ogromna sredstva uložena jer su tim pobožni muslimani prepoznali koliko je važan taj kreacionizam. I oni su, nije Harun Yahyi neki milioner koji je napravio taj kreacionistički pokret u Turskoj i tako dalje, iako se ja ne slažem s njim oko svih detalja vezano za kreacionizam, ali to vezano za inteligentni dizajn i tako dalje i kritiku darvinizma u svakom slučaju. Tako da su oni, on je od donacija skupio ogromne pare. A vi, ali pazite, on je skupio pare zato što su drugi to prepoznali. Nije to država finansirala, nego privatnici prepoznaju, e, ovo je super, daj da ulažemo. A vi u Srbiji kad ukrenete da radite neki dobar projekat, ima pomoći, pa evo Balkan Info i mnoge druge stvari. Ja znam, evo ja 25 godina radim na objavljivanju knjiga i videomaterijala vezano za zdravlje, za povezivanje nauke i religije, i za tako neke korisne za organsku poljoprivredu i tako dalje i tako dalje. Bilo je tu donacija, bilo je tu nekih ljudi koji to pomognu finansijski, ali
To su sitne, to su sitna sredstva, to je sitna pomoć. Mislim, nije to sit, to je meni veliko i to mi je puno pomoglo da mi ovu priču izguramo na ovaj nivo gde koja je sad došla, ali to nije ni 1% kakvu podršku je imao Harun Jahja u Turskoj i u tom islamskom svetu. Ali kako gledate na njegove emisije, na način na koji on to prezentuje javnosti? Pa nisam ja gledao njegove emisije, ja znam njegove video materijale koje on je objavljivo. Neki su mi javili da je on tamo imao neke ovako oskudno obučene devojke. Poprilično oskudno, recimo kako biste vi reagovali da je kod mene u emisiji recimo tri starlete stoje i da mi sad tu pričamo o evoluciji, to vi biste rekli Tešo, skloni ove kamenjarke, onda, inače ja ne snimamo. Ja bih gledao tamo u one kako se zove, okrenuo bi glavu. Tako da, ja opet kažem, ja se ne bavim onim negativnim kod ljudi koji rade, i neću sad ja Haruna Jahju da precrtam zbog tako nekih stvari s kojima se ne slažem. Ja govorim o onome dobrome što je on uradio, i on je uradio zaista jednu revoluciju u islamskom svetu. Njegove knjige su objavljene na sve jezike u svim islamskim zemljama, objavljeno i na ovim jezicima evropskim, na engleskom, na nemačkom, i vi kad uđete na njegov sajt, to je ogromna riznica izuzetno, izuzetno korisnih informacija koje on nikad ne bi mogao sam da napravi, nego su mu pomogli ljudi koji su to prepoznali. Kako gledate na bezgrešno začeće? Da li smatrate da je zaista Bogorodica bezgrešno začela kad je rodila Hrista? To sam pričao u jednoj emisiji na jednoj televiziji kad me pitao voditelj. Ne vidim šta je tu problem. Znači, šta je problem da neko ko je stvorio čoveka, oblikovao ga od praha zemaljskog, jer u Bibliji doslovno piše da je Bog oblikovao čoveka od praha zemaljskog, koristi se glagol jacar. Znači, Boga je oblikovao i taj plan oblikovanja je zapisan na molekulu DNK. I onda je u njega udahnuo duh životni. I spojem tela i duha nastalo je živo biće. Znači, Bog je stvorio prvog čoveka, bez roditelja. Šta je problem da Bog začne ženu i da se utelovi i da Bog u ljudskom obličju se pojavi na zemlji? Tu nema ništa nelogično, nema ništa nenaučno, znači ništa. Tako da, plus što je to prorečeno od početka, to je prorečeno na početku istorije kada su se ljudi pobunili protiv Boga, kada je Bog rekao Adamu da će doći potomak žene koji će stati zmiji na glavu, imate kasnije objašnjenje. I vi kad pogledate sve te paganske legende, one su sve kopirale biblijska proročanstva, imate na primjer ta priča o Nimrodu i na mnogim drugim mestima u tim paganskim legendama, govori se o tome da će devica roditi spasitelja. Tako da nije to nešto, to je nešto što je prorečeno i to imate u svim legendama, svih drevnih naroda. I tu nema ništa nenaučno i ništa nelogično. Znači ništa. Nelogično bi bilo, razumete, da se od ribe slučajnim procesima stvorio čovek. To je nelogično. A da tvorac začne ženu i da se... Kako gledate na kult Bogorodice koji postoji u katoličanstvu? Pa to je klasično idolopoklonstvo. To je klasično idolopoklonstvo koje postoji, koje je postojalo tokom cele istorije. Govori se o takozvanoj nebeskoj carici, to je bilo i kod Jevreja kada su otpadali od Boga. Znači, to je klasično paganstvo, povod za idolopoklonstvo. Znači, ono čime mi treba se bavimo, to je stvaranjem dobrih ljudi i proučavanje Svetog pisma, a ovo su samo neke hristijanizovane paganštine koje su postojale otkad postoji pobuna čoveka protiv Boga. A priča o relikvijama Isusovim, poput recimo Torinski plašt ili slično? Pa to su isto priče. Vi imali ste, na primjer, ono što je bio jedan od bestsellera među knjigama je Sveti Graal, kao čaša iz koje je Isus pio. I sad oni tragaju za Svetim Graalom. Ako nađemo čašu iz koje je Isus pio, ona ima čudotvorne moći, razumeš? Pa onda imaš, kako se zove, mislim, taka vrsta idolopoklonstva. Imaš, na primjer, jedan od najpoznatijih filmova koji je bio ultra gledan, Otimači izgubljenog kovčega, gde oni će kao navodno da nađu tu relikviju, kovčeg zaveta. To je Bog sakrio, bre, ne možete vi to da nađete, da to nalaze tamo neki pagani, neki... A neki tvrde da je taj kovčeg u Etiopiji. Ma pričaju gluposti, šta sve ljudi pričaju to... Ili da je ispod džamije Al-Aqsa. Ma to su lovačke priče. Mislim, ja ne isključujem mogućnost da se taj kovčeg nalazi negde
ispod brda hrama, tude i Al-Aqsa i tako dalje, jer ja sam bio, vi imate, kad odete u Izrael, tamo odmah pored zida plača, imate kao jednu, kao kiosk, gde možete da kupite kartu i da uđete, da gledate tunele ispod brda hrama. To su tuneli, znači, tu da je zid plača i da je ta Al-Aqsa, ispod toga imate jedan ogroman lavirint tunela, na puno nivoa. To je čudo nešto, to je čudo arhitekture. Ja ne znam, mislim, to samo pokazuje koliko su ljudi nekad bili superiorni odnosno na današnje ljude, kakva je to arhitektura. Imate ogromno kamenje, teško nekoliko desetina tona koje niko nije mogao da pomeri, razumete? Mislim da košta, da je težak negde 200 tona taj kamen u temelju Solomonovog hrama. I onda tačno gledate posle arhitektura kako je sve slabija i slabija. Tako da ljudi... Kako izgleda ispod Solomonovog hrama? Izgleda grandiozno. To za sitne pare, ne znam koliko je ulaznica, 10 evra, ako god ode. Mislim, mnogi ljudi kad odu u Izrael, to ne posete te istorijske lokalitete, nego tako gledaju neke druge stvari. To je grandiozno. Ali u samo Al-Aqsu ne možete da uđete ako niste musliman. Može. Mislim, ako niste musliman, ne može. Ne može ako niste musliman, ne može ni u onu, kako se zove, džamiju sa zlatnom kupolom, a bili su neki moji prijatelji u Al-Aqsi i pokazivali su mi snimke. Oni su ušli i ono su snimali s telefonom, ono džamija kod džamija. Ali ima ispod jedan deo koji je... Ali ne, ja ne znam da li tu može da se uđe. Tu ne može da se uđe. Znači, ako postoje tuneli, to nisu muslimani pravili, to su tuneli koji postoje, koje je pravio Solomon i koji su ispod Al-Aqse. I onda muslimani, ovi neki muslimanski vođi kažu da sad, zato što Jevreji istražuju ispod brda hrama, da će to da poremeti temelje Al-Aqsi, da će ona da se uruši i tako dalje. Al-Aqsa je jako bitna za muslimane. To mesto je jako konfliktno, zato što isto vreme je bitno i za muslimane i Jevreje. Da li očekujete da će Jevreji u jednom trenutku ući u zidanje drugog hrama? Trećeg hrama. Na osnovu biblijskih proročanstava, treći hram će biti sazidan u Izraelu, to je biblijsko proročanstvo koje niko ne može da ospori, ali da bi se to desilo, moraju prvo Jevreji da se dovedu u red. Jevreji sad pokušavaju da na neke sekularne načine se zaštite od svojih neprijatelja i kada budu iscrpili sve te mogućnosti, onda će morati da se okrenu svome Bogu, kako piše u Bibliji, kad budete bili u nevolji, tražit ćete me. Čuveni profesor Enrico Josif je govorio da će se Jevreji obratiti preko Srba, što znači da, ako je to tačno što je rekao Enrico Josif, mislim, to nije biblijsko proročanstvo, znači da će prvo biti ovde obnovljeno duševno carstvo, pa će Jevreji to da vide, pa će onda oni da se nama priključe, ali bez obzira kakav scenarij da bude, glavne svetinje muslimana su Meka i Medina. Oni kada se mole, oni se okreću prema Meki i Medina. Ali recimo Jerusalim je mesto gde je Muhammed se vaznese u nebo. To je njihova priča. To je priča koju oni tvrde da se to desilo. Koliko je to istorijski tačno, o tome isto možemo da diskutujemo, ali ono što je sigurno, to je da u Bibliji postoji taj deo spisa koji se zove Neviim ili proročke knjige. I tu piše šta će se desiti u budućnosti. Znači, tu lepo piše, ko hoće možda čita 40. do 45. poglavlja knjige proroka Ezekilja, imate opis hrama, to nije nikakav hram na nebu, govori se o sveštenicama, govori se o žrtvama i tako dalje, i tako dalje. Znači, govori se o hramu koji će biti tu sazidan, ali izgradnji hrama će prehoditi obraćenje Izraela, znači Jevreji će se obratiti svome Bogu, kad budu bili u velikoj nevelji, oni sad još uvek uspevaju nekako da pruže otpor ovom globalnom svetskom satanizmu koji ih stiska sa svih strana i Jevreje prikazuju kao nemoralne teroriste. Mislim, Jevreji su u svakom pogledu videli ovom svetu, nisu oni savršeni, ali u svemu i Izrael i Amerika su dve najtolerantnije države na svetu, sudat i ko njih ima svašta. A da li vam neko na to zamera kada kažete, pošto često recimo patriote su rusofili, oni vole da forsiraju Rusiju recimo, da li vam neko zameri što ne ističete Rusiju nego SAD? Ja, znate kako, ja sam o tome govorio u jednoj od prvih emisija kad sam ovde gostio, ja Rusiju doživljam kao našu mlađu braću. Više Srbi mogu da pomognu Rusiji nego Rusija Srbiji. Mi treba međusobno da se pomažemo. Ali Rusi su naša mlađa braća. Vi kad dođete negde među Ruse, vi vidite da ste vi stariji brat. Rusi vas poštuju kao najveće junake. Što jeste, jer Srbi su
Srbi koji žive u Srbiji i u svim srpskim zemljama su elita tog srpskog naroda. Ali ja Jevreje doživljam kao našu stariju braću, od kojih mi možemo puno da naučimo. Oni nisu savršeni, mogu oni i od nas neke stvari da nauče, ali Jevreji mnogo bolje znaju svoju istoriju i zato su oni poleteli, kad je Netanjahu rekao da su, kaže, Srbi i Jevreji sarađuju još iz antičkog doba i onda su ovi kvazi istoričari u Srbiji sablažnjavali, kaže, koji Srbi iz antičkog doba, pa zato što Srbi, nisu Srbi od 7. veka došli tu sa Karpata i ove bečko-belinske gluposti. Tako da ja volim sve ljude, volim, Rusi su mi ovako vrlo bliski, ali ja Jevreje doživljam kao našu stariju braća. Nemate nešto pretjerano poverenje prema Vladimiru Putinu? Pa, on je za mene, mislim, dobar vođa koga je Bog izabrao da vodi državu, ali ja se ne uzdam u Vladimira Putina, ja se uzdam u Isusa Hrista, ja se uzdam u Boga, ja se ne uzdam u državu Izrael i ne znam u Benjanima Netanjahua ili ne znam u nekog drugog čoveka. Ja se uzdam, u Bibliji piše proklet bio ko se uzda u čoveka. Ja se uzdam u Boga, a ljudi su problematični, znate, ljudi su kvarljiva roba, pogledajte, Isusovi najbliži saradnici su ga izdali. Evo, sad se radi, ja se vrlo uskoro, ja mislim možda toku ovog meseca ili toku sledećeg, u februaru 2018. će biti objavljena knjiga ili u januaru ili u februaru, Skenderbeg, istorija i slavna dela kneza Epirskog, gde ćete vidjeti da najbliži saradnici Skenderbegovi su njega izdali. Ja sam imao, ja mogu da pričam iz svog iskustva, mnoge ljude koji su mi bili bliski, kojima sam puno pomogao u životu, koji su mi, kad im su kazala prilika, pokušali su da mi zabiju nož u leđa, ali ja sam, eto, poučen iskustvom, znao da odreagujem i da se pripremim za takve stvari. Tako da, ja se ne uzdam u ljude, ja volim Ruse, Rusi su naša braća, ali oni od koga mi možemo da naučimo, od ljudi na planeti Zemlji, to su sigurno Jevreji, oni su elita čovečanstva, nisu savršeni i oni će, njih će da zadese neke loše stvari da bi se okrenuli s ome Bogu, ali ako od nekoga možemo da učimo, to su Jevreji, oni su u svemu najbolji, ubedljivo, u svemu što je pametno su najbolji, a ja volim i Ruse i Slovake i sve, volim i Hrvate, postoje Hrvati i Hrvatske ustaše, ja Hrvate doživljam kao našu braću. Ali vam se opet još uvek javljaju Hrvati? Ako se ne javljaju, kad ćeš miroljube da obnoviš Dušano carstvo, rekao, neću ja, to će Bog da se priključimo. Tako da, postoje Hrvatske ustaše i postoje Hrvati. Ja Hrvate doživljam kao našu braću koji ne znaju baš najbolje istoriju, ali to nije ključno. Ako je neko dobar čovjek, on može lako da nauči istoriju i te druge stvari. Ono što nas na planeti Zemlji deli, to su samo dve grupe. Oni koji su na Božoj strani i oni koji su protiv Boga. Oni koji su na Božoj strani, oni nisu savršeni. Ne treba mi da jedni drugima da pronalazimo mane. Evo vidiš ovi tamo iz Splita, oni ne znaju svoju istoriju, poreklo. Polako, čovjek pošten, moralno će da radi na sebi. To su ključna pitanja. A ne sad mi njima da pronalazimo mane, ko što su tamo ovi prvi, i zato je apostol Pavle pisao poslanice, ovi ti Jevreji koji su prihvatili Isusa za Mesiju, kad su dolazili pripadnici drugih naroda da prihvate jevrejskog Boga, oni su odmah hteli da ih obrezuju. Kaže, čekaj bre, malo bre. Evo odmah, vidiš nekog Makedonca, Hrvata, a odmah mu pronalaziš mane. Čekaj, jel ima kod njega nešto pozitivno? Čovjek radi, jel vredan, jel loži u porodicu. Da, to je ono što priča Muftija Zukorlić i to se meni sviđa kod njega. Ono što nam je zajedničko, daj na tome da zidamo, a ne da pričamo o stvarima u kojima se razlikuju i da to bude povod za konflikt. I zato ja uvažavam Muftiju Zukorlića njegov, iako se s njim ne slažem po nekim pitanjima. Ali daj da to što nam je zajedničko, da to bude nit koja će da nas povezuje. A to što nam je zajedničko, to je ono što je vezano za moral, za dobre stvari, za stvaranje dobrih ljudi, za porodicu, za mir, da radimo. To je ključ i ja tako delim ljude na one koji su na strani Boga, koji rade, nisu oni savršeni, nego rade na sebi i ove koji samo kontriraju, samo pronalaze mane, stalno im je neko drugi kriv, stalno izazivaju neke sukobe. Tako da ja tako ljude posmatram. Sada recimo sa ovim stavovima koji imate sada, kada pogledate u prošlost, da li biste nešto promenili u vašem nastupu prema prethodnim vlastima, prethodnim režimima? Pa ja se nikad nisam bavio politikom u smislu da sam podržavao ili nisam podržavao neku vlast. Uvek sam podržavao ljude koji su radili neke dobre stvari. Bio sam član Srpske radikalne stranke dok je Vojislav Šešelj bio u Hagu, jer sam teo na taj način da mu
da mu pomognem, mislim da mu dam jednu podršku i da pomognem njegovu stranku, iako sam ja za teokratiju, ja nisam za parlamentarnu demokratiju za koju se on zalaže. Tako da u tom smislu sam bio član Srpske radikalne stranke, ali ja se ne bavim u tom smislu politikom, ja se bavim ljudima koji rade nešto korisno i onima koji ništa ne rade. Ja o dosmalinskom režimu nemam ništa lepo da kažem, ali ja se nigde nisam nešto isticao da sam o njima nešto govorio ružno, da sam ih kritikovao. Oni rade svoj posao, ne interesuje me, razumete, tako da sam ja se tu nisam, da su me nešto pozvali, bez obzira da me je pozvao, ne znam, neko od njih, o kojima ja nemam lepo mišljenje, da kaže, Miroljube, jel možeš tu da napravimo neki projekat, ako je taj projekat za dobrobit države, ja bi pomogao, ne znam, tim nekim dosmalinskim liderima, pomogao bi zbog naroda, ne zato što bi ja promovisao njihovu politiku, tako i danas. Ja se ne bavim politikom u tom smislu, mene zanima teokratija, demokratiju smatranjem jako lošim oblikom državnog uređenja, ali svaki političar, bez obzira kojoj stranci pripada, ako radi nešto korisno za državu, ja to pozdravljam. Mislim da da aktuelni predsednik Srbije, koliko god da publika Balkan Info ovdje, ne, slobodno recite, da i ovdje gosti su kritički orijentisani prema predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, mislim da je u okvirima demokratije Aleksandar Vučić ubedljivo najbolji političar u okviru demokratije od kad postoji u Srbiji, da nijedan političar nije tako u nenormalnim uslovima gde su svetske aždaje svuda oko nas da nam se krvi napiju, imate iznutra pljuvanje, mislim, ja ne znam kako on to trpi, kako ih sve ne počisti, on je njegov brat, mislim, kako on, pa da su mog brata isprebijali, molim vas, kao što su isprebijali brata Aleksandra Vučića. Pa znate šta bi im ja uradio? Ja bih ih spalio. Ja bih ih spalio. A gospodine Petroviću, koliko je to hrišćanski? Hrišćanski? Da ti, nego šta nego da je hrišćanski, pa čite u Svetom pismu. Ljudi koji se bave sileđistom, koji se bave veštičarenjem, koji se bave okultizmom, oni idu pod mač, mogu da budu kamenovani, mogu da budu spaljeni. Znači, kraj priče. I on, pazi, oni buzdovani, verovatno su ih neko ih je zaposlio preko veze, oni ne znaju, brate, ko je brat premijera. Da se pojavio Aleksandar Vučić, oni bi ga isprebirali, vratno ne bi znali, rekli, ovo je neki uličar, daj da ga, ono, razumeš, možda su bili pijani, drogirani, ono, razumeš da nekoga isprebije. Tako da, ja smatram ja ne volim demokratiju, ali mislim da ovo što radi Aleksandar Vučić, da svima dozvoljava da mogu da se bavi svojim poslom, da svi koji hoće mogu da napreduju u Srbiji. Oni njega optužuju da on, mislim, ti si urednik ove emisije, pa možda i sečeš ovo. Ne, ništa nećemo seći, gospodine Petroviću. Naprimjer, on optužio. Svako ima pravo na mišljenje. Optužio ga, ne znam, izdaje Kosovo. Evo sad tu neki blejači napravili neki apel, neka Mickey Mouse stranka koja ima 2% biračkog tela, oni prave neki apel, neki intelektualci. Ej, apel je potpisao između ostalog mitropolitan Filohije. A i on je potpisao, nažalost. Mislim, mitropolit... Sad kad bismo stavili na vagu dobre stvari koje on uradio i loše koje uradio. On je uradio mnoge dobre stvari. Ja sam mu zahvalan što je, da njega nije bilo, mi ne bismo danas imali spomenik Vojvode Radonje Petrovića u Kučima na Kosoru i ne bismo imali njegove posmrtne ostatke. On je sredio da se to dobije. To nije bilo šansa da se dobije od muzeja u Leskovcu i tamo ispred crkve u Bošnjacima. To je on sve izdejstvovao preko patrijarha. Ja sam mu zahvalan do groba. Ali pogledajte druge strane. Ja sam spominjao na početku emisije Gavrila Dožića, koji je otvoreno podržavao 27. marti puč. Na isti način mitropolitan Filohije je duvao u pištoljku, imate slike na internetu, protiv Slobodana Miloševića. On nije imao širinu. Ja mogu otvoreno da kažem, nije on nikako božanstvo. On je dobar čovek, Srbi njega uvažavam, ali možda bude mnogo bolje. Znači, on je otvoreno podržavao razbojnike, petooktobarce, dosmalije. I on je veoma doprineo da dođe do ustanka i državnog udora 5. oktobra. I on i Patrijarh Pavle. Patrijarh Pavle je pisao poslanice protiv Miloševića. Razumete? Sadašnji Patrijarh je po meni mnogo, mnogo pametniji. Mudro radi svoj posao, poučen iskustvom, i ja to poštujem kod aktualnog Patrijarha. Ali Amfilohije je podržavao Mila Đukanovića, sad se buni protiv Mila Đukanovića. Razumete? Pa prijatelju, ako ti hoćeš da se boriš za Srbstvo i za Kosovo, evo, ti si mitropolit, uticajan čovjek. Hajde pokreni da otvaramo srpske škole ko Sveti Sava. Mi nemamo nijednu srpsku školu. Srpska deca idu u ove ateističke evropske škole. On kao verska zajednica po zakonu
ima pravo, on po zakonu ima pravo da otvori osnovnu školu i da nikoga ne traži dozvolu od nikoga. Po zakonu, ja to znam, sam se raspitivao pod kojim uslovima mogu da se otvore osnovne srednje škole. Da mi otvaramo srpske škole, da djecu učimo pametnim stvarima, da budu Srbi, da ne budu Evropljani. A ne da on ide po ateističkim goveđim školama i da bude gladijator. Razumijem? Tu može Amfilohije da da ogroman doprinos. A on potpisuje tamo neki apel, pa moli vas, Aleksandar Vučić je preokrenuo tok negativni na Kosovo. Pogledajte, šiptarski teroristi su u mišim rupama. Oni se žale na Evropsku uniju da ih šikanira. Oni sami odustaju od ulaska u UNESCO i u Interpol. Oni se, evo Haradine ne može da dobije vizu, Amerikanci ga otpisali. Vučić je ubacio svoje ljude u vladu Kosova, može da sruši vladu Kosova kad hoće. Znači, milion stvari uradio. I sad on mora da bi ove svetske ajkule primirio, on kao počinje neki unutar državni dijalog, a ovamo kaže otvoreno, kaže šanse da mi na miran način se smirimo, da napravimo red tamo sa šiptarima je manje od 5%. Jer s njima nema... Kaže, ne valja briselski sporazum. Pa kome ne valja briselski sporazum? Vučić tačno zna šta da potpiše. Da bi... Jer znaš šta ovi teroristi neće, oni potpišu, ali to neće da primene. Vučić tačno zna, Vučić je inteligentno pisan, on demokratiju mu malom prstu. Demokratiju, to je loš oblik državnog uređenja. Aleksandar Vučić da ima nemački pasoš, on bi bio nemački kancelar. Da ima američki pasoš, kakav bre Trump, to je peta liga bre za Vučića. Vučić je bio američki premijer 100%, on je pismenio od Trumpa 100 puta. Ja ne kažem da je Vučić idealna opcija teokratija. Ja bih volio kad bi Vučić čitao sve to pismo i video kako Srbiju može da sačuva, da se poveže sa Bogom, to je bilo idealno. Ali u okvirima demokratije, oni prave neki apel, pa ako se neko bori za Kosovo, to je Vučić. A ne možeš ti šupljogavcima kojima je stalo neko drugi kriv. Koji bre intelektualci? Daj da vidimo jednog intelektualca sa tog spiska, tu nema nijedan intelektualca, tu se blejači bre, neradnici. Univerzitetski profesori. Pa znaš kako se postoje univerzitetski profesor? Politički, preko veze. A pole kakvi su nam ti studenti? Sebreg, beda i jad, brate, ništa ne znaju, završio fakultet, ništa ne zna da radi. Pa to je slika tih tvojih profesora, tih buzdovana, koji ništa te nisu naučili da radiš. Pa valjda kad završiš fakultet, treba znaš nešto da radiš. Ne valja mi država, idem u inostranstvo. Idi kad si buzdovan, nije za tebe Srbija, idi tamo propadni u Holandiji, u Belgiji, u Austriji, u Nemačkoj kad si buzdovan. Kad si završavao te goveđe škole. Doktorina, čega doktor? Čega si ti doktor, brate? Koliko imaš dece, kaka su ti deca, bre? Ne smo da pisnu od žene kući, bre. Šta si ti uradio za Srbiju? Završio si... Moj sin Vukovac trenira fudbal. 2-1. Zaglupljuje se u debilani i ide na gladijatorsko takmičenje. Šta tvoj sin zna da radi, bato? Je sposoban da se ženi? Je zna sve to pismo? Je zna da poštuje starije? To su pitanja na koja ti da ne, ti si doktor nauka. Ko ovde neki što dolaze kod tebe imaju 15 doktorata i ne znam fa, koji samo filozofiraju nešto... Lupaju, ništa u životu korisno nisu uradili. Šta si ti uradio za... Znači, evo ja pozivam mitropolita, koji je patriota. Ja ga pozivam bez obzira na loše stvari neke koje radi. A to je prejako kad ja ljudima kažem zapovest iz Biblije poštuju vlast. Ja sam na mesto mitropolita, ja bih se izvinuo Milo Đukanoviću za sve urede. A Milo Đukanović je mila majka, bre. Kako se Srbi ponašaju? Milo Đukanović je promenio veru i naciju da bi ostao na vlasti. A polite vi ove Evropljane, ove Srbe tamo u Crnoj Gori. U čemu se oni razlikuju od Mila Đukanovića? Imaju jedno ili nijedno dete ili dvoje. Deca im idu u evropske škole, isto kao Mila Đukanović. Svi hoće u Evropu, svi hoće te standarde. U čemu su oni bolji od Mila Đukanovića? U ničemu. A koliko pljuju Mila Đukanovića? Mila Đukanović je milostiv što ih nije sve isprebio tamo, bre. Sve im dopušta, izvolite, radite. Evo tamo oni Srbi u kućima asfaltirali puteve, imaš bolje puteve u kućima, brate, nego u Los Angelesu. Rade Srbi. Radi posao, niko te ne dira. Ne, ti tu dođeš da srbuješ, ti si veliki Srbi. Pokaži se na delu da si Srbi. I čuvaj tog Mila Đukanovića, ti ne dođe onaj sa Cetinja, Slavko Perović, razumeš li ti dođe neki novi, razumeš, Sekula Drljević, pa ćeš da vidiš. Čuvaj tog Mila Đukanovića, bre, razumeš, i nemoj da ga psuješ i da ga vređaš. Amfiloh je da je pametan. Dođe, brate, da se izvine Milo Đukanović, i da krene da otvara srpske škole, da koristi sistem za jačanje zdravog tkiva, ne ti da se suprotstaviš sa vlastima, a ne možeš ti to da objasniš Srbima. Tako isto za vreme turske okupacije da ti jednom Srbinu kažeš, ej, budi u dobrim odnosima sa Skadarskim pašom, da će dođe da vas sve popali. Ko što je radio Vojvoda Drekal,
Lepo savlao, a ti vam radiš svoj posao, paralelni sistem. I sutra na miran način ti zavladaš. Zašto dolazi okupacija? Zato što nećemo da poštujemo Božji zakon. Kako ćemo se oslobodimo okupacije? Tako što ćemo početi da držimo Božji zakon. A glavni problem je u nama. U nama je glavni problem. A nije nama kriv Milo Đukanović, Aleksandar Vučić, Zoran Đinđić i ne znam ove. Mi smo krivi za sve, brate. Preuzmi odgovornost i to je poruka Dušanovog carstva i biblijskog koncepta. Preuzmi odgovornost, brate. A nemoj ko ženetina, ne ko žena. Žene su uzvišene od bića, nego ženetina. Da samo kukaš, da cmizdriš, neko ti ne valja, drugi su ti krivi, razumeš? To je osobina ženetina. Nema se baviš ti politikom, ako hoćeš da u politiku uzmi, osposobi se nešto, radiš pa će ovaj da te prepozna, pa će da te uključi. Ali u politici i u svemu. Ima u Bibliji kaže, poslušnost je ekstremno bitna. U Bibliji piše, poslušnost je, neposlušnost je kao greh od vračarstva. Kao greh od vračarstva, kao kultizam, za to je smrtna kazna. Ljudi su danas neposlušni roditeljima, neposlušni vlastima, gađaju policiju na ulici, prete, napadaju. I onda imate Sodom i Gomor, crna pogibija. Kako gledate na ulogu Donalda Trumpa i činjenicu da on nije ispunio deo svojih predizbornih obećanja? Ma to je sve deo igre. Mislim, Donald Trump je jedan ekspert za manipulaciju i on radi svoj posao. On je poznati i medijski magnat, tako da on radi svoj posao. Ali to je visoka politika, to je nešto na šta mi ne možemo da utičemo. Tako da se ja ne uznam u Donalda Trumpa. Sviđa mi se to što je blizak sa Putinom i što udara kontru Evropskoj uniji, to mi se sviđa, jer vi imate sukob civilizacijski od Edenskog vrta. Vavilon i Jerusalim. Znači, Jerusalim je, kako piše u Bibliji, grad velikog cara i imate Vavilon, znači, satanizam. Od Nimroda pa nadalje. Moderni Vavilon, kako u Bibliji nazivam veliki Vavilon, tokom istorije je formiran, tako što su, kad je Bog razdelio jezike, svi ti jezici, svi ti ta paganska učenja su otišla po celom svetu i kasnije su kulminirala i našla svoje zajedničku tačku u Rimu. I danas je Rim, odnosno Vatikan, veliki Vavilon koji svu tu vavilonsku religiju promoviše. I Vatikan je u dobrim odnosima i sa ovim padavičarima hinduistima i sa ovim radikalnim islamom, sa ovim satanistima, islamistima. Postoji pametni muslimani, moralni, kao što je Muftija Zukorlić. Tako? Bar do sada ovo što je uradio. Tako da, sa druge strane imate i taj Vavilon hoće da se širi. Oni koji su pružali otpor tom Vavilonu su pre svega Jevreji, najteži za asimilaciju. Oni su bili tokom cijele istorije proganjani od strane Rimske crkve. Zatim Srbi, koji su 60% po svojoj genetici Jevreji, a mi smo Iliri. Iliri su jevrijsko pleme, odnosno semitsko pleme. Tu su odmah i Rusi. Tu su zatim protestanti koji su se bunili protiv Vatikana i koji su pobegli u Ameriku. I Amerika je dugo bila protestantska zemlja i vi u protestantskim zemljama imate mnogo više slobode nego u katoličkim zemljama. Tu da dođe katolička crkva, to ili si katolik ili ideš pod mač. Ili kako oni kažu, ako nisi katolik, onda si veliko Srbin. A kad krenu da te ubijaju, ako se braniš, onda si ti veliko srpski agresor. Znači ti ne smiješ da se braniš kad oni dođu da te ubijaju. Ili ako se braniš, to si onda radiš veliku srpsku agresiju. Tako da vi imate danas, imate Vavilon i sa druge strane imate Jerusalim. Oni koji su bliski Izraelu i Jerusalimu, znači Amerika, Rusija i Srbija imaju dobre odnose sa Izraelom. Ali ta koalicija, da kažemo, oko tih nekih sloboda i tako dalje, bez Boga ne može da funkcioniš. Tako da meni se sviđa što je Trump u dobrim odnosima sa Putinom i ja tu vidim jednu koaliciju anti-vavilonsku koja postoji, ali ta koalicija nema perspektivu ako se ne poveže sa Bogom. Jer satanska koalicija je jača ako ova suprotna strana nije povezana sa Bogom. Kako gledate na rad novog pape? Da li on gori od prethodnog pape Benedikta 16. Katolička crkva imaju svoju standardnu... Ali ima mekše stavove što se tiče homoseksualaca, izrazito je promigrantski nastrojen i ima mekše stavove što se tiče abortusa. On je liberalan po svim pitanjima i kako vreme odmiče i kako su ljudi sve nemoralni i nemoralniji, on će da snižava kriterijume. Pa evo, ja sam pričao u prošloj emisiji koja je njega najavljivo kad je gostao u Americi, poznati homoseksualac Moroka. Tako da, vidite, vi u istoriji, Boži ljudi,
koji su promovisali moral, oni su bili ubijeni. Čitajte u Svetom pismu kako su proroci bili ubijeni. Isusa Hrista su ubili. Znači, narod ne voli priču o moralu, narod ne voli priču o istini. Ovo što ja pričam, o njima se to sviđa do nekle. Kad ja počnem da pričam nešto se njima ne sviđa kad govorim o moralnim stvarima, a, miroljub, ovo, miroljub. Tako da, vi kad pogledate, ako vi hoćete da imate jaku crkvu, jaku versku zajednicu, vi trebate da dozvolite sve oblike nemorala. I to vi imate u katoličkoj crkvi. Svi oblici nemorala su dozvoljeni. Deklarativno nisu. Ali ovamo ti radi bato svoj posao samo da te niko ne vidi, daješ lovu u crkvu i nikad problem. Imate onaj film Kum 3, u tom filmu jako lepo opisano kako sarađuje rimska crkva sa kriminalcima. Tako da je to najpopularnija religija. Ti kad si u katoličkoj crkvi su da su ti vrata otvorena. Znači, imaš iza sebe najjaču svetsku instituciju koju niko ne može da se suprotstavi. Jedino može Bog da se suprotstavi. Tako da svi ovi koji se suprotstavljaju Evropskoj uniji, oni nemaju šanse na uspeh ako se ne povežu sa Bogom. Nemaju šanse. Gospodine Petroviću, hvala vam što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam što ste nas gledali. Thank you.